U prethodnoj epizodi, prvih 6 od top 12 takmičara predstavilo se koučevima i gledaocima sa svojim pesmama i spotovima. Svi spotovi, kao i sama epizoda, postigli su veliki uspeh i završili u trendingu u svim zemljama regiona. Večeras će druga grupa pokazati šta je spremala od početka sezone do danas. Čućemo kako zvuče njihove pesme i vidjet ćemo kako izgledaju njihovi spotovi. Da li će njihovi spotovi, numeri i epizoda sustići u trendingu prethodnu epizodu i spotove, ostaje nam da vidimo. Samo smo 7 dana od velikog iDJ show finala. Počinjemo! Samo smo još jednu epizodu od finala ovogodišnje sezone! Spotovi koji su emitovani u prošloj epizodi ušli su u trending u svim zemljama regiona. A kao i prethodna isto epizoda koja je ušla u trending, ali tako? Tako je. To govori samo jedno, to je da su svi naši takmičari na dobrom putu da postanu velike muzičke zvezde. Preostalih 6 takmičara predstavit će nam se večeras sa svojim pesmama i spotovima i naravno i njima želimo da uđu u trending. A na kraju, kao i uvek, iDJ produkcija će oceniti opet sve spotove i vidjet ćemo ko je gde na top 12 listi. Tako je. Pre tu dodelu bodova, iDJ produkcija imaće jedno važno saopštenje za takmičare. Ali o tom potom. Tek u finalu, za 7 dana, saznat ćemo kako ste vi bodovali spotove i pesme koje su radili naši takmičari. Što će konačno doneti i neku odluku ko će biti pobednik. Ja mislim da je tako, a mislim da jedva čekamo da vidimo ko će biti pobednik, jel da? Nego šta? A sada je vreme da najavimo našu najveću podršku tokom ovog šova, ljudi koji su nas podržali i koji podržavaju naše takmičare. Prvi čovjek je Teodora Džekverović! Izvolite, šta to znači, ne razumem, šta je? Šta znači? Pa to je kao poljubac da te ne razmaže. Okej, dobro. A sada je vreme da predstavimo našeg drugog kouča, a to je Relja Popović! Gde ste? Evo, možemo ovako. E, Relja, Relja, u ovu. A, da, ovo, ljubi da prođe, ljubi tata da prođe. To, to, to. Izvoli, Relja. Sedi, please, mislim, ne prema. Ništa manje. Ništa manje. Hvala vi. A sada, muzički guru, Darko Dimitrov! Hvala, Darko, hvala mnogo, idi lepo izgledate. Bravo, bravo. Danas svi odišemo neverovatnom energijom. I mi možemo da sednemo. Možemo, a? Možemo. O, kako mi je lepo što opet sednim s vama. O, kako je dobro vidjeti te opet. Dobro večer, dragi koučari, kako ste? Lepo izgledate. Hvala, također, dobro smo raspoloženi. Sva sreća, pa se ne snimo baš sve ovdje u studiju. Dobro je, da, uvijek je dobro to. Najveća šteta što nismo uhvatili. Baj, šta se dešava svojom rukom? Hoćeš li da ispričaš ljudima ili... Pa to je najveća šteta što se sve ne snima. A što ne snimiš za TikTok sve to? Pa mi smo imali neko... Teo je. Teli smo za TikTok, teli smo da istraumiramo Teodoru, Relje i ja, ali to je ipak... Kako ga je Bog kamio? Stvarno smo istraumirali na kraju. Pude učestvujem u nekom TikTok... Prenku. Kako se to kaže? Sadržaju. Sadržaju, da. Kontentu. I evo kako se završilo. Da, brutalno i sečen. Brutalno i sečen. Do sad je bio, eto, brutalno prebijen, sad je brutalno presečen. I sečen.
Da. Ali dobro, šta se radi? To je deo posla. Ma, normalno. Svakako karma je čuda. Ne sme posao da... Šta karma? Ovo je karma. Pa naravno da jeste. Ali hajde da se vratimo mi na našu priču zbog čega smo večeras ovde. Vas dvojice stvarno možete da snimite jedan dobar TikTok. Sigurno sam da će dobro proći. I Teodora će pomoći. Darko, krećemo. Da sam ti ja pomogla, vrate, oko TikTok. Jeste, to tačno. Dosta, dosta. Ljudi, počnimo emisiju, ajde, dosta ona. Darko, dobro večer još jednom. Kako ste i da li ste spremni da večeras vidite novih 6 spotova? Baš sam uzbuđen. Prošle nedelje je bio stvarno emotivno. Nadam se da nećemo toliko plakati, međutim, bit će to sigurno emotivno, jer dolaze nam još 6 fenomenalnih izvođača. Nastavljamo priču, da. I jedva čekam da uživamo svi zajedno još jednom. Ja dočekam da vidim novih 6 spotova i da vidim kako ćemo sad svi reagovati. Teodora, da li si ti spremna? Jesam, na Kvarno sam htela da pogledam jedan spot, međutim nije mi se dalo, tako da opet ovde dolazim da se iznenadim. Može tako najbolje, stvarno. Pa mislim da jeste, zato što sam tu da se negde pozitivno iznenadim. Ono što je super jeste da je prošla emisija bila zaista predivna za sve nas i da smo svi negde ponosni na nju. Bila je potpuno iskrena i ja mislim da će i ovo biti tako, ne kako god. Kako god da ide. Ako bude bilo suza, okej, ja bih više da se negde malo smejemo, iako su tada bile suza radosnice, nije naravno zbog tuge. Relja? Sva sreća, pa ti nisi bio tu. Da, ja bih plakao zbog tebe sa Tomom. Znam to. Od tebi. Da, nastavljamo. Dobro. Relja, da li ćemo ti nedostajati? I mi, i ostali koučevi. Kako čudno pitanje. Realno ću ti ja nedostajati. Najviše, pa to je... To se zna. Pa dobro, imamo još jednu emisiju. Čudno pitanje, čekaj, izvini. Pa ne, zato što ne volim rastanke i nekako si odmah krenula kao da hoćeš da me opet... Pa ostalo nam je samo još ova epizoda i finale. Kao da hoćeš opet da me omekšaš. Da, pa i hoću. Pa mislim da to urade kandidati, njihove pesme i njihova sreća, to me najviše omekša. I vaj vaj kad se povredi. Naravno. Je li imaš ti nešto da pitaš, da odeš? Ja sam ti uzela reč, izvini. Pa ja nemam šta da ih pitam. Bilo mi je fenomenalno što sam opet sedao preko puta vas sad na početku emisije. Sedeš pored Teodore, da viš kakve osjeće. Neću. Što plašiš se? Misliš? Hoćeš odatle da najaviš IDJ Coin? Koliko vredi za ovu nedelju? Ne sviđa. Kako se? Šta ti se ne sviđa? Pa ne može da me vidi lepo, brate. Ovako gleda direktno u mene, sad mora, brate. Kukaš celu sezonu da bi pored Teodore. I evo ti. Pazi, imate samo još jednu epizodu, ono da održite obećanje. Da, ćao, Teodora. Ćao. Ne može da me... Ja mislim da je vreme da krenemo sa pesmama i sa spotovima, ali pre toga, hajde da vidimo koja je vrednost IDJ Coina ove nedelje. Oh yeah! IDJ Coin je glavna nagrada koja će pripasti pobedniku ili pobednici IDJ Showa. To je naša virtuelna valuta. Početna vrednost IDJ Coina bila je 30.000 evra. Lajkovi, pregledi i šerovi nastupa naših takmičara uticali su na to da vrednost IDJ Coina dostigne cifru od 59.871 evro. Pobednik ili pobednica IDJ Showa glavnu nagradu može zameniti za nove pesme, spotove ili prisustvo u medijima i tako dodatno boostuje svoju karijeru. Vrednost IDJ Coina zavisi isključivo od aktivnosti takmičara na društvenim mrežama. Njihov zadatak je da zajedničkim snagama što više povećaju vrednost IDJ Coina. U finalnoj epizodi, nakon što spotovi svih takmičara budu online, saznaćemo konačnu vrednost IDJ Coina. Ako je suditi po uspehu prvih 6 spotova, čini se da će vrednost IDJ Coina značajno porasti. Zato iskoristite najbitniju priliku do sada i podržite takmičare IDJ Showa. Šta da vam kažem, ljudi, ja sad moram po doktoru, dobio sam nalaz. I po preporuci, ja bi sad trebalo da odem da se malo previjem. Mislim, čika doktor mi je rekao da moram stvarno da odem, jel da, Relja, moram da odem. A s obzirom da je Relja sada seo pored mene i da će večeras biti voditelj, ja sam za to da mi najavimo prvog kandidata za večeras koji će predstaviti svoj spot i pesmu. Biće mi zadovoljstvo da najavimo Emela sa pesmom Gde je, a pesmu je radio naš dragi Darko Dimitrov. Kidaš, Relja, kidaš. Drugu sezonu ti i ja radimo. Ali nećeš mi uzeti posao, ja ću da se vratim. Ne, brini se. E, ali pazi, pre nego što odem, pošto znam da kakvi ste kao svi emotivci i to, evo vam da kad plaćate, mora malo. Hvala, treba će nam. Kad plaćate, morate malo naš kao. Vidimo se posao. A čao, ljudi. Ćao. Ćao. Dakle, Danice. Gledamo. Gledamo. Prvi spot, prvu pesmu, ali pre toga kako se sve to pripremalo.
Tokom takmičenja se i nisam baš najbolje predstavio. Možda tek na kraju sam onako počeo da otvaram sebe i da prikazujem ljudima onako šta sve znam. Trenutno se nalazimo u studiju ovog velemajstora ovdje, hitmakera Darka Dimitrova. Ne znam, malo mi je žao iskreno što je kraj takmičenja i što nemam više prostora da pokažem još sve što znam. Volio bih da traje ovo još 100 godina, ono. ali ne može. Moja logika je sljedeća, da ljudi žele se vezuju za pesmu, a onda se vezuju za pevača. Da. Dolazak u Darkov studio je jednostavno san. Znači, san, to mi je onako želja jedna od najvećih. Posle tebe, ja sam pao, za druge nisam znao, za druge nisam znao. Dobro. Posle tebe, ne mora posle tebe opet. Sve je stalo, sve je stalo, za tebe noć bi krao, nije nam se dalo. Darko i ja smo stvarno savršen tandem, onako. Na prvu smo kliknuli i sigurno ćemo nastaviti dalje. Na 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 na. Ne, kasni. Na ni na na ne. Ja ću ti otpeo, ne. Inače, ti mnogo improviziraš. Jako mi je gluma slabija strana, dosta sam se dobro snašao. Ajmo još jedno. Prije snimanja spota sam se stvarno osjećao napeto. Imao sam tremu, imao sam jako veliku tremu i ne znam, pošto sam imao već iskustva sa spotovima, sa snimanjima, mislio sam da će u neku ruku i biti lakše. Ali kada sam došao tamo, noge out. Brate, brate! To! Ajde, man, čestito. Ja sam zahvalan stvarno na svemu, pogotovo na prilici koja mi se ukazala. Ja sam se maksimalno potrudio, nadam se da će publika to vidjeti i čuti i da će im se svidjeti pjesma. Čemu drama? Ja napravim pesmu za sekund. Nema šansi. Nema. I ovo je tebi pesma. Ovo me radi. I večeras je sa nama u studiju Emel. Dobroveče, Emele. Dobroveče svima, dobroveče publici, dobroveče žiriju i dobroveče Danice. Dobroveče. I lepo je vidjeti te ovdje sa nama na stejdžu. Sad ćeš malo da proćaskaš sa nama. Hoću. Da rezimiramo tvoje učešće. Krenut ćemo od Darka, ako se slažeš. Slažem, naravno. Darko, izvolite. Hoćete vi da nam nešto više kažete o Emelu? Kakva je bila saradnja vas dvojice u studiju, s obzirom da je Emel neko ko pravi također muziku kao i vi? Vidi, baš ja sam se obradao prvi put kad smo na kraju rešili da bude on u mom timu. I baš sam bio presrećan jer čekao sam da uradimo nešto što baš mislim da će da odslika njegovu emociju. Jer on je imao malo trnovit put možda do ovde. I dobrih i loših momenata, međutim, baš koji puno od kandidata. Kako se bliži kraju, on je bio sve bolji i sve bolji. A u Skoplju došao je ono najopušteniji i to se uvijek tako dešava kad dođe u studiju. Ako je opušten, ako uživa, napravit ćemo ludilo pesmu i mislim da smo baš to napravili. Da smo uživali u studiju, on je, pored toga što je fenomenalan pevač, to ćete večeras da čujete, pre svega i dobar kao čovjek. Znači, on je uvijek je tu da pomogne svima, da daje svima do maksimuma i to se vidi u njegovim pesmama koje on piše. Imao sam i tu sad eto, sreću da mu ja napravim jednu pesmu. Moram da pohvalim i njega i Violetu koji su napravili tekst, fenomenalan tekst. Tako je, i ovim putem je ja jako pozdravljam, stvarno. Violeta Mihajlovska, ona je isto dugogodišnji moj prijatelj. Pesma je ono, baladična, emotivna. Puno ljudi će se naći u njoj. Baš je nekako
Pa mogu da kažem i da zvuči evrovizijski. Znači, može, zvuči kao pobednička pesma Evrovizije. Tako da, a on je ipak i predstavljao Crnu Goru za Evroviziju. Tako je. I nadam se on da je on srećan i da je zadovoljan s pesmom. Nikad u životu srećniji nisam bio. Emele, kako si odreagovao prvi put kada si čuo pesmu, kada ti je Darko pustio? Pa moram da kažem da sam zaplakao. Mm-hmm. Na demo snimku sam već zaplakao i onda sam odmah poslao Violeti kao moramo odmah da napišemo nešto, idem odmah za Skoplje tamo da snimam i to je to. I ti si također učestvovao u tekstu, što je za pohvalu. Tako je, tako je. I reci mi, kako ti se čini, da li biste ti i Darko mogli u buduće da pravite zajedno pesme? Ne da možemo, nego hoćemo. E, I jedva čekam. To smo hteli da čujemo. Biće mi zadovoljstvo. Ja stvarno uživam u njegovom glasu i meni je, kao što sam rekao i za sve kandidate, ja sam najsrećniji. Prošle emisije i sada došli su mi suze, jedva sam ih održao, ali sam uvek bio, bi mi je bio osmeh jer sam presrećan kad vidim da na kraju smo dobili kandidate koji su kao da smo želi da ih biramo posebno od svih, nekako su sve kockice su pogodile, znaš, da se sami kandidati izbore za ovo mesto gde su ovde, dobiju fantastične pesme, da se Teodora i Relja izborili ja, da oni imaju napredak koji je stvarno očigledan, IDJ produkcija koja je napravila fantastične video spotove i da je ova retka mogućnost koja se otvara puno ljudima. Tako da Emelu je, mislim, otvorio puno vrata ova IDJ. Tako da, generalno moram da kažem stvarno da je ovaj show bio za mene jedan veliki roller coaster na kom se desilo dosta dobrih i dosta loših stvari. Tu je bilo i uspona i padova, ali tu je bila podrška i tu su bili ljudi koji su me onako baš dizali kada sam padao. I moram ovom prilikom da pozdravim sve. I da kažem da mi je stvarno drago što sam ovdje. I nama je drago što si ti deo prve sezone IDJ showa. Teodora, kako bi ti opisala Emela u toku takmičenja? Pa, Emel je definitivno mnogo dobar momak. Pretalentovan momak. Slažem se da se možda ovde nije pokazao u punom sjaju. Iako svi mi negde znamo, bez da on ovde pokaže sebe, da je on pretalentovan i da je on zaslužio zaista da bude ovde. Ja sam sigurna da je Darko prepoznao to nešto u njemu, a to je ta emocija koju on ima u glasu kada je Đole bio tu. On je sam rekao, ja ne pijem, ali ti imaš takvu boju glasa i tako pevaš da bi me nateralo da pored tebe uzem nešto i popijem. I baš mi je drago što ste odradili emotivnu, baladičnu pesmu, jer mislim da će on sebe sada pokazati u punom sjaju. Tako je. Relja, hvala puno. Da li bi ti iskomentarisao njegovo učešće njega i kako ti njega doživljavaš i kako ga vidiš u nekom narednom periodu? Pa mislim da sam to već rekao u emisijama. Ja, koliko god neki njegovi nastupi možda na početku nisu bili na nivou, nisam imao strah da će njegov moment doći, jer znamo kakvom se i vokalu radi i kakvom se momku radi. Tako da mislim da smo svi samo čekali moment kad će da pokaže to što ima, to što posjeduje, taj dar koji ima. To što smo možda malo više čekali na to, mislim da to možda nije neka šteta. Sad, jeste da sad svi u ovom trenutku gledaju tabelu, ali njihova karijera počinje nakon ovoga i više ih niko neće bodovati. Ljudi će slušati njihove pesme, gledati njih i mislim da on stvarno ima šta da ponudi i ja se radujem. Svi se radujemo, svi se jako radujemo. Emele, da li si spreman da čujemo pesmu i da vidimo spot? Jesam, ali moram da kažem samo jednu stvar. Prije par dana me je napustila osoba koja mi je bila, pored majke, najveća podrška. I ovu pjesmu posvećujem njemu, a to je moj deda. Tako da, spreman sam. Okay. Idemo na Emelov spot i na Emelovu pesmu. Gdje je moja sreća? Da li je srećna negdje? Ili tužna pogled krije? Gdje je moje sunce? Gdje je? Da li njemu sve je? Da li njemu sve je? Da li znaš da volim
se čude, pitaju me šta mi je. Na duši rane nema ko da prebije. Aman, aman, je, yeah, je, yeah. Oh. Posle tebe ja sam pao, dao svoja krila da bi tvoja bila. Ja zbog tebe na ponos dao, al opet bih se dao, al opet bih se dao. Znam koliko ti je sve ovo emotivno i moram samo da kažem da se tebi u toku šoa toliko stvari desilo i da ti ni u jednom trenutku nisi dozvolio, evo, do sada da publika bilo što primeti i uvek si bio na nivou što se tiče profesionalnosti i svega. I moram da ti kažem da smo svi jako ponosni na tebe i da smo uz tebe i čestitamo na ovom. Hvala vam. Hvala svima stvarno. I uz tebe smo. Možda možemo da krenemo, Darko, od vas. Ako... Da, znaš da je na dobrom mestu, tako da... Život je surov, međutim, treba da idemo napred, to je, nemamo nekog izbora, svi idemo na isto mesto. Tako je, Bože, tako da, tako da vidjet ćemo se svi na nekom boljem mestu. I baš mi je žao da sad pogodila se i pesma, tako i tekst. Bukvalno. Ste... Znaš, ono, baš je emotivno, kao da priča o njemu, kao da se desi ovo, ne znam kako da kažem. Meni je stvarno teško, međutim, od druge strane se radujem što će ova pesma baš i onda živi preko ove pesme i on ti je stvarno bio tvoja podrška. Ja sam pre toga baš video na Instagramu da si ga postirao, pre toga da ste, baš se on raduje kako priča da. O tebi, sve najbolje, kako ti je baš podrška da ćeš da uspeš i... Eto, bar ćemo ga ovekovečiti u ovoj pesmi. Hvala Bogu. Fedora? Da, ja sam malo pre rekla da smo svi plakali ovde od sreće, ali ovde naravno ima i suza od tuge. Jako mi je žao, Emile, što ti se to desilo. Nažalost, život je nepredvidiv i ja uvek negde tešim sebe da nam Bog da onoliko koliko možemo da podnesemo. Znam da je teško i verovatno će biti još neki naredni period, ali sigurno sam da je tvoj deka ponosan na tebe sada i da kao eto stavim to sada sa strane, da pohvalim tebe. Stvarno, pesma, spot, tvoja emocija, predivno, predivno. Hvala po. Hvala. Jasno. Relja, eto i ti, ako možeš nešto da iskomentarišeš i pesmu i spot. Da, pa delikatno su mi pomešane emocije, moje najiskrenije saučešće i ja nekako sa tim odlascima volim da verujem da nas ti naši dragi gledaju i da su ponosni i verujem da je on sad ponosan i ti imaš razloga da budeš ponosan.
jer imaš fenomenalnu pesmu, imaš fenomenalan spot, fenomenalan si momak i ja bih nekako voleo da na kraju ovo završimo sa osmehom, jer imaš puno razloga za sreću i sreća te tek čeka i to je tvoj put. Hvala puno. Hvala. Emele, zaista svi ti čestitamo na pesmi, na spotu i još jednom ću ponoviti da smo uz tebe i da nam je jako žao. Hvala puno. I nadam se da eto, ipak ćeš iz ovog šova poneti neke lepe emocije, iako znamo da je bilo dosta ideja. Hoću sigurno. Hvala puno svima još jednom. Sada je vreme da odemo do backstage-a da vidimo šta rade naši kandidati i kako se oni provode tamo. I velika podrška za Emela, dobio je i veliki aplauz. Ovde sam sa Stefanom. Stefane, htela sam da te pitam kakav je osjećaj imati svoj hit, koji je inače u trendingu i jako dobro napreduje. Pa nikad bolje, iskreno. Nisam očekivao toliki odziv publike isprva, ali stvarno sam prezadovoljan svemu što sam uradio, ne samo ja, nego ponosan sam apsolutno na sve ove ljude što su uopšte ovde. Drago mi je zbog svih vas koji ćete tek biti na mestu na kojem sam ja i jako mi je drago i ponosan sam na sve ljude i na sebe sam jako ponosan. Da li ti se javljaju ljudi, da li te hvale, jel dobijaš puno komentara? Da, dobio sam dosta poruka, uglavnom hvale, ali što se tiče komentara, kao što sam naveo više puta, osoba sam koja se i ne obazire toliko na njih, niti ih čitam previše, uglavnom ih saznam od majke, sestre, nekoga iz porodice ili nekog prijatelja, ali stvarno mi je drago ono kada vidim koliko zapravo ljudi podržavaju moj rad i sve što radim. Da, to si mi rekao i prvi put kad smo se upoznali, inače rekao mi je da to saznaje od majke i to je vrlo skromno i lepo i svaka čast za pesmu. I hvala. Ja sam htela da kažem da uopšte nisam imala ovakva očekivanja za pesmu. Očekivala sam da će ući u trending, neću da lažem, ali da će ovako brzo da napreduje, to nisam očekivala, ali najpre sam srećna. Hvala ljudi. Najpre sam srećna što su sve pesme dobro prošle, što su sve toliko slušane i zarazne, tako da samo ovako da nastavimo i jedva čekam sledeću ekipu. Ponosna sam na sve. Imam još jedno pitanje. Šta misliš o Anastasiji koja sledeća pokazuje svoj spot? Anastasija će definitivno sada da pokaže sve najbolje i daće celu sebe, bukvalno. Eto, ja jako se radujem, jako sam uzbuđen da pogledam njen spot i njenu pesmu i stvarno želim sve najbolje i verujem da će isto da njena pesma završi u trendingu i želim je sve najbolje. Jedva čekamo da vidimo Anastasiju. Jako sam ponosna i srećna što sam ovde i što imam ovakvu šansu da mogu tako mlada da započnem svoju karijeru. Pa meni je uvek ovde u studiju baš prijatno zato što je prijatna atmosfera i Ivke i Đole su jako prijatni i atmosfera ovde prave da je baš opuštena. Pesma kad sam ja prvi počula, to je tako se ona uklopila sa mnom i toliko sam pronašla sebe u toj pesmi. Možda i publika ne očekuje ovakvu pesmu od mene, ali ovo je bukvalno ja, moj fazon. Što da znaš da sebi rizikovao i da za ovaj bi pored njega hodao i zato neću nikog drugo, baby, no, no. Ovo je najbolje do sad. Ovo je najbolje. Imala sam jako veliku želju, ta želja mi se ispunila. I da, presrećna sam zbog toga. Voliš kada znaš da sve bi rizikovao i da za ovaj bi pored njega hodao i zato neću nikog drugo, baby, no, no. Kako si brzo skontala ove sve promjene u tekstu, ja ne mogu da verujem. Ja sam pre svega jako vizualan čovek i meni je to jako bitno, spot mi je jako bitna stvar, zato što to je neki način da ti prezentuješ svoju pesmu. Moram ove rekvizite da vam pokažem. Pogledajte reklamu za moj hot sauce. Pogledajte kako je dobro. Evo i mene. Ako niste znali, ja sam model. I baš, mislim, osim to što prelepo pevam i prelepo izgledam. Šalim se. Pa i malo ne. Posle imamo moj coconut milk. Mreko miriše na kokos. Dobila sam jednu poruku od jednog druga što je kao jedva čekamo da plešemo na tvoju pesmu u klubu i to na žurkama i to. I jedva čekam i ja. Podržavajte me i slušajte moju pesmu. Nisam verovala da može možda takvo nešto da se desi.
Samo sam ono maštala o tome, ali sad kad vidim svoj prvi spot i da je na tom nekom nivou što sam ja uvek maštala, što sam gledala sve te spotove i to mi je, stvarno sam preponosna. Kome je favorit u IDJ show? Mi smo sponzori, ne smemo da imamo favorite. Slažem se, to bi bilo šokantno, amaterski i neprofesionalno. Da. A sada je pored mene naša draga, predivna i prelepa Anastasija. Dobro veče. Dobro veče. Kako si? Ja se osjećam predivno, jedva čekam da vidim spot, da vidim sve reakcije i od žirije i od publike i to. Kako je bilo na snimanju spota? Predivno. Moram da kažem zato što ovaj tim koji što mi je radio spot je bio toliko prijatan, toliko smo mi dobro se uklopili, energija od prvog sata do poslednjeg je bila na maks. I baš su bili svi jako prijatni, vibe je bio predobar i opet bi. A kako je bilo sa Reljom u studiju? Pa mislim, najbolje na svetu. Samo ga hvalite, dajte, recite nam nešto. Pa ne možemo ništa da kažemo drugo. Ne verujemo. Mislim, pogleda čoveka, mislim, ne možemo da kažemo ništa drugo. Relja, kako je izgledala saradnja sa Anastasijom? Pa ono što je meni stvarno važno da kažem je da Anastasija je neko ko se vrati u takmičenje, ali da ja mogu da vratim vreme, ona bi odmah bila kod nas u timu i mislim da je nekako su se kockice tako poklopile ili univerzum je tako hteo da ona dođe kod nas i mislim da je stvarno na mesto gde pripada. I drago mi da je tako jedna dobra osoba ostala u šovu. Ona je predivna, evo kako ima lepe oči, tako ima i čistu dušu. Ona je kroz takmičenje oscilirala, ali ono što je mene sve vreme radovalo je to što sam znao da je najbolje od nje ono što dolazi, a to je ova pesma. Mi smo njoj prvo ponudili jedan demo koji nam se činio da je prigodan za nju. Međutim, ona je rekla da joj se to ne sviđa. Poslali smo još jedan... Vrlo odlučno, jel da? Da, vrlo odlučno. To je njena osobina, da. Ona nekad deluje kao da se ne snalazi sasvim dobro, međutim, to je onako odbila i ovaj drugi koji smo započeli joj se dopao i mi smo tu nešto ispiskarali refren. Ja dok sam bio ovde na snimanju, ona je otišla da snimi deo, mene su Ivki Đoli zvali i rekli, brate, ona je snimila demo za 15 minuta, kao, ovo je ludilo. I mnogo su je nahvalili, kao, ja dolazim, kao, slušam pesmu i okej, naravno da je ona posle snimila finalni vokal, ali je i taj njen demo vokal koji je snimila za ono iz jednog take-a za 15 minuta mogao da ide kao finalan. Tako da ja sam jako ponosan na to kako zvuče ovoj pesmi, kako izgleda u spotu. I sa seta su me zvali kao, je li moguće da se ova mala tako dobro ponaša, je li moguće da se ova mala dobro slika? Rekao, ljudi, pa nisam joj ja tata. Radujem se. Radujem se da je tako i da nismo napravili grešku pri izboru i stvarno, evo još jednom hoću da kažem da mi je stvarno drago da si deo ovog šova i te kako zaslužuješ i ono što je stvarno tvoja prednost, pored svega što imaš su tvoje godine koje rade za tebe i mislim da pesma koju smo tu radili je ti nekako stoji i ona je donela tako neku finoću, prefinjenost u tu pesmu. Čućete, ja jako volim tu pesmu, a pogotovo nju u toj pesmi. Jedva čekamo. Samo ja moram, zato što smo pomenuli Ivkija i Đoleta, ja moram da se zahvalim njima zato što su najozbiljniji carevi na svetu, to moram da kažem. Tako su oni uradili da se mi svi osjećamo predivno u tom studiju, da od prvog momenta, ja kad sam se upoznala s njima, sam osjetila tu neku energiju, odmah smo se uklopili i nisam verovala da za tako kratko vreme može da nam neko postane najbolji drug. I stvarno sam jako, jako zahvalna što sam u tvojem timu i zato što imamo takvu komunikaciju što, ne znam, jako, jako puno mi znači. Darko, kako se... Samo još jedan da se vratim na to. Govorio sam o toj nekoj
o dušama, o čistim dušama i da mi je bitno kakav je neko čovek, ona je stvarno izvanredna osoba i eto, stvarno mi je puno srce da u timu imam četvoro divnih ljudi i svako od nas ima predivne ljude i jedva čekam da gledamo jedan spot. Ja sam ga video, ona još nije. A kaže, danas šest ljudi mi je prišao da mi kaže da spot kida. Ja rekao, pa dobro je, bolje nego da se prišli ti kažu da ne valja. Pa da. Darko, kako se vama čini Anastasija? Kako vi vidite nju, recimo, u nekih narednih 10 godina? Ja se zborovam malo na makedonski. Makedonija mnogo se gleda IDJ show. I drago nam je zbog toga. I mnogo je podržavat Anastasija. Ja znam da ima tamo komentari, ajde prekinite da gledamo spot. Pošto kad sam gledao, pošto ja jedva čekam da vidim ovaj spot. Ali moramo malo da držimo ljude u neizvesnosti. Definitivno. Anastasija ima... Prvo, prekrasno izgledaš. Sekoj pat si sve podobra i sve podobra. Tvojata prednost je tvojite godine. Ti imaš samo 16 taka godine. Pred tebe je cel svet, cel univerzum, cela estrada. Znam deka pesnata ti je fenomenalna, bideki imaš jedan od najdobrite timovi na Balkanot работеја на песната. Спотот е исто видов мал дел фантастичен, тоа е ке видиш и сама ке се воодушевиш. Ти по сакам стварно навистина една од најубавите кариери во на Балканот да ги направиш баш ти, бидејќи го заслужуваш тоа. Благодарам многу. Не знате колку ова ме значи. Нели? Нели? Teodora, izvoli. Dobro. Naučila sam nešto iz makedonskog, pa da se pohvalim. Ja, meni poprilično nije jasno, ne znam iz kog razloga. Naučit ćemo za drugu sezonu. Nadam se. Pa sad dok je gledam ovako, pošto ona bila kod mene na intervju i stvarno je bila kao mala beba, imam osjećaj kao da je za 2 meseca porasla. A bukvalno, sada kada je vidim i kad vratim vreme, kao mala beba imamo sada... Devojčicu, znaš ovo. Anastasija, slažem se da se možda takođe kao Emel nisi pokazala u najboljem mogućem svetlu. Meni je stalno nešto falilo od tebe, ali u potpunosti razumem. Mislim, 16 godina, ja da sam se takmičila sa 16 godina, mislim, verovatno ne bi bila ni do pola dok li si ti stigla. I verovatno je to neko možda neiskustvo. Onda šok, vratila si se, kako ćeš sada, možda od tebe očekuju mnogo više. Ja shvatam da si se ti možda malo tu gubila i ne mogu reći gubila, nego kao imala si preveliki pritisak pošto si se vratila da to opravdaš, da si s razlogom došla nazad i verovatno opet i na iskustvo i godine, ali jedva čekam pošto vidim da svi pričaju o tebi i videla sam tvoju sliku na Instagramu i bilo u fazonu kao čekaj stani kao sa spota. Kao da je radila neku kampanju za neki brend. Kao je ova devojka nasta, wow, tako da jedva čekam. Jedna čekamo da vidimo, hoćeš da najaviš svoj spot i svoju pesmu u onu tamo kameru. Ljudi, sada ćete gledati jedan spot gde ćemo biti jako vruće zato što je hot. Ajmo na spot. Znaš i snova zovem te, samo najbolje se osete. Ja to ne radim iz zasede, baby baš je sada gaj, dođi posle 8 lej. Znaš i snova zovem te, samo najbolje se osete. Ja to ne radim iz zasede, baby baš je sada gaj, dođi posle 8 lej. Ja bi se samo ljubila, nikad ne bi imala vremena. Za druge stvari samo bi želala da si moj. A ti si bad boy. Nama me lansira u kosmos. Na meni mleko, miša na kokos. Nemoj sad da sanaš ko će to još. A ti si bad boy, hot sauce. Usnama me lansira u kosmos. Na meni mleko, miša na kokos. Nemoj sad da sanaš ko će to još. A ti si bad boy, hot sauce. Bad boy, hot sauce. A ti si bad boy. Kad me nema kažeš da ti nije dobro.
te osjećaje ove nikad nis probao. I da zauvek bi pored mene hodao. A ja neću nikog drugog, baby, no no. Volim, znači hoću da se vidim s tobom. Voliš kada znaš da sve bi rizikovao. I da zauvek bi pored nekog hodao. I zato neću nikog drugog, baby, no no. Ja bi se samo ljubila, nikad ne bi imala vremena. Za druge stvari samo bi želela da si moj. A ti si bad boy, hot sauce. U snama me lansira u kosmos. Na meni mleko, miša na kokos. Nemoj sad da saneš, hoću to još. A ti si bad boy, hot sauce. U snama me lansira u kosmos. Na meni mleko, miša na kokos. Nemoj sad da saneš, hoću to još. Baby, hot sauce. I just said baby, hot sauce. Baby, hot sauce. Kakva si ti, carica? Znači, kako se snimaš, Anastasija? Sad stvarno, znaš, da ne ispadne da pričam, ali ja sad kada bi mi isključili muziku i kad bi gledala samo spot, tako ima svetsku facu, znači kao da nemam pojma šta se desilo. Kao šta se desilo. Predobro. Toliko si samouverena, forice koje bacaš, kao 16 godina. A ništa nije preterano. To je bitno da kažemo da nigde nisi preterala ni tvoja ekipa, ni Relja, znači ni u spotu. Buduća zvezda, ljudi, buduća zvezda. Anastasija, ne znam šta da ti kažem. Ti si meni u IDJ Hotu rekla, ja ću doneti neki novi fazon. Muzički, stilski, na svaki mogući način. Ja mislim da si ti na odličnom putu, na pravom putu, da zaista to tako i bude. Ovo je fenomenalno. Da li si zadovoljna? Pa, mislim, vidi se po meni. Ludilo. Ajde da krenemo od Relje. Relja, šta ti kažeš? Kako je tebi ovo sve? Pa, slagao bih te kad bih rekao da je ovo već nisam video, jer nekako ja ne mogu da izdržim da to ne prođe kroz svoje ruke. Tako je. I pošto su me svi nahvalili, kad sam video, bio sam u fazonu, jedva čekam da i ona vidi. Mislim, ludilo je. I u pesmu je donao to, kako radiši. Da. Meni je ono, mislim, generalno kao i audio i vizualno i sve u ovom spotu mi je, sve je vezano za nju, mi je baš dobro. I stvarno mislim da je ovo od celog šova nju najbolje prezentuje ovaj spot i ovaj pesma. Apsolutno. Da. Od sve. Genijalno si, Anastasija, u ovom spotu. Darko, kako se vama dopada Anastasija i ceo ovaj zvuk? Definitivno, ti si čula na kraj najbolje, definitivno. Ovo je, prvo, bit mi se sviđa, stvarno, ja moram da pohvalim. Ne radim ja bitove, to svi kiđu. Mislim, oni su stvarno fantastični bit, uradili, ono je baš ultra moderan, ovo možda bude da pustiš na bilo kom svetskom kanalu, znači, a ti izgledaš, ovo je fashion, ne znam, mislim, hot sauce je mala reč. Prelepa si. Definitivno si to što sam rekao na makedonskom, da malo prevedem, da ima u tebe punog potencijala da postaneš velika balkanska zvezda. Kako ne? Ona je u stvari, možda namerno sve vreme nije htjela da nam pokaže svoj pun kapacitet. Da, je li ovo taktika? Pa ne znam sad, razmišljajte šta da vam kažem. Znači, malo jeste sigurno. Teodora, kakvu joj ti karijeru predviđaš? U suštini, kao možda da si me pitala u toku takmičenja, sad ću stvarno iskreno da kažem, možda ne bih videla nju da će daleko da dogura daleko, ali sada dok ona priča, pošto ja volim tako da malo gledam te neke stvari, ulazim u detalje, njeno ponašanje dok se snimala i sve to, tačno vidiš te neke forice koje ona poseduje da su prirodne. Sa 16 godina, kada znaš već sa 16 tako dobro da koketiraš kamerom, mislim, ona lepo devojka peva, sad pričam ovde, ispane kao da pevanje nebitno, znači, apsolutno, čim si ovde, znači da si talentovana, ali sad ulazim u te neke forice, detalje. Čim ti znaš tako dobro da koketiraš sa 16 godina, da nam bacaš sad ove pore, kao razmislite, daleko ćeš ipak ti da doguraš. Hvala puno. Baš velika čast. Ja bi još jednom da se zahvalim Relji i njegovom timu, zato što su predivne osobe koje što
do kraja života će mi biti oni inspiracija najvelika. Anastasija, hvala ti što si nam pravila društvo ovde i što smo zajedno sa tobom imali priliku da vidimo tvoj spot i da čujemo tvoju pesmu. Sada je vreme da vidimo šta se dešava u backstage-u. Kako se snalaze naši takmičari u ulozi voditelja? Da li su dobro zamenili Vajvaja? Hajmo, Ljupka. A ti si bad boy, hot dog. Usneme me lanciraš u kosmos, meni mleko. Bravo, Ana! Ljupka, ja imam ovde par pitanja za tebe, mogu? Slobodno. Kako ti je izgledalo sve dok ste radili na pesmi spotu i kako ti se čini sad? Ajde, pošto smo mi prošle nedelje, mislim ti ja. Evo ovako, ja sam oduševljena od sve to kako je ispalo. Tako da, ljudi, slušajte moju pesmu na YouTube-u. Ukucajte Ljupka Arsoskalje. Ajde, Ljupku, da ubacimo u trending, molim vas. I jedno bitno pitanje, baš za tebe, da li konačno imaš više samopouzdanja posle prvog singla? Pa evo, vidi se da više imam samopouzdanja, radim na tome i bit će bolje u budućnosti. Biće, jel obećavaš? Obećavam, evo javno ovako. Recimo. I ništa, ljudi, mi idemo da vidimo kako je izgledalo snimanje spota Đorđija. Ja sam verovao u sebe od samog početka, samo nisam znao da li će to uspeti da dođe do izdržaja i da li će to ljudi prihvatiti. Pokazalo se iz prve da ima mesta za mene i samim tim sam nastavio sa tim nekim osjećajem da ovi ciljem ka vrhu. Zdravo, zdravo, ovde si, Đorđi. Pa šta mi pružaš ruku, bre? Neću da te... Ne, spaši mi perika. Verujem u sebe i mislim, valjda me to dovelo do ovcim, znam zašto sam ovdje i drago mi. Uga preko noge viri čupka, ogledamo se vrha tvoje putine, malo nešto pitaš, a znam te oči piljene. Ma samo trašim se, da sad kući vozim te, ti ne znaš da si, jel jasno da hoćeš se. Cijela pesma je nekako jedan i jedan, to bi rekao. Jedan na jedan, gde samo to dvoje znaju šta se zapravo dešava i šta oni vole. Čitaju jedan drugog i u tom nekom vrtlugu strasti uspevaju da nađu neki svoj balans. Pusti, brate, glas u ovom delu, loš sam ti ja. Znači, to treba da bude ključni moment. Ono, sečem vene, dobro mi nije, lupam glavu o beton. I ono tvoje. Probaj da budeš glasan bar kao Teodora kad priča, molim. Kao Marka, ovako. Maske padaju ko gunilo, ko ludilo. Bravo! Odlično! Top! Ludilo! Ja sam Đorđi, vi ste na snimanju mog spota. Ja trenutno imam brčiće, možemo da nastavimo u prostoriju gde uskoro neću imati brčiće ove. Ovde smo pored tri stara televizora. Jedan je od moje babe, drugi je od moje druge babe. Imam dve babe, mogu da se dičim time. Treći je od nečije babe. Osuđeni smo na uspeh. To je, sa ovim spotom, to je taj problem. Jedini. Ovu pesmu koju smo pravili, Moreno, Vuksem i Myself, pokideći. Jedva čekam da gledalci vide šta smo za njih pripremili. Malo zapostavljenu muzičku stranu i malo tog eksplicitnog, malo drugačijeg ukusa na tanjir. Čemu drama? Ja napravim pesmu za sekund. Nema šanse. Nema. I ovo je tebi pesma. Ovo me radi. Dobro večer, Đorđi. Kako si? Dobro večer, Danice. Kako si ti? Odlično. Jako sam srećna što ste tu svi pored mene, što zajedno sa vama gledam spotove. Da li si ti uzbuđen što ćeš večeras videti po prvi put tvoj spot? Naravno da sam uzbuđen, jedva čekam da gledam. Koliko? Od 1 do 100, čista stotka. Dobro, Teodora, koliko si ti uzbuđena? S obzirom sam čula da ima jako dobar spot, pesmu naravno znam, pesmu slušam privatno. Imamo klip on, Snajka i ja. Kako se vozimo i pravim haos, ja ću to objaviti naravno kad bude izašla pesma. Gde mi je Đorđi prosao alkohol?
preko sedišta, znači spremno je za Dubinsko, ali neke sa srećom. Valja se. Valja se. Pa nema šta, mogu da nastavim. Možeš, naravno. Prvo ću pričati o Đorđiju, pošto on ovako se ispred mene, pogledajte personu. Znači ja stvarno mislim da svi mi koji se bavimo ovim poslom, nama nešto fali. Imamo neku crtu, znaš, da smo frikovi neki teški, šifrica, ali ti nemaš šifricu, ti imaš šifru. I to je stvarno tvoja specifičnost. Ja se nadam da ona neće prerasti u nešto još više. Najiskrenije se nadam. Ali, mislim, dok pričam o tebi, znaš, radi me neki adrenalin, zato što si stvarno poseban i ovom prilikom stvarno ti želim da to iskoristiš samog sebe, tako kakav jesi, na najbolji mogući način. Nadam se da će to publika da prepozna u tebi, jer mislim da nam je potrebno novo lice. To je nešto što tebe krasi, autentičnost, tvoja boja glasa, koja je takođe veoma specifična, ali, opet kažem, vola bi da ne kreneš nekim pogrešnim smerom. Opet, to je na tebi, ne mogu ti ja biti... Zašto to kažem? Zato što imaš svoje momente. Samo bih volila da sve ovo što jesi bude tvoj pečat i da to onako gajiš na najbolji mogući mudar način. Pesma je jako dobra. Nadam se da si ti toga svesan, da si dobio od Marke Buksana. Ja sam izuzetno prezadovoljen. Veoma, veoma dobru pesmu. Ovom prilikom ih i u prošloj emisiji i u ovoj ću naravno da ih hvalim, jer mislim da su... Đorđi je specifičan i kao... Od njih šestoro svako ima nešto svoje. I mislim da su zaista Marko i Vuksan u svakome pronašli to nešto i dali svoj maksimum da to nešto bude na vrhuncu i čućete svi. I da bude najbolje za njih. Tako je. On je, naravno, Đorđi je učestvovao u samom projektu, što je zaista za svoju pohvalu, jer ti si takav, ti možeš da daš svoj pečat i to je to, mislim, spot ja da čekam. Pa, mislim da je bilo jedino prirodno. Da... Hvala vam, hvala vam. Sam ti kažem da mene puca adrenalin dok tebe gledam. Kako imaš? Kako tom animal printu. Kažem, puca me adrenalin dok te gledam jako. Nemoj, moj da pomislit će neko nešto. Oko smo izbacili sliku. Možda je zbog spota. I imamo i klip gde kao... On je dim oko nas, nemoj pomisliti. Sve to marketing. To nije marketing, to je, ništa nismo radili da bismo pravili marketing. A malo jest. Možda ne stavarno, ali... Možda to tako deluje tebi, ali nismo. Dobro. Još uvek nismo krenuli, nemoj da krenemo. Uf, bit će vrelo. Đorđi, zanima me, kako si ti odreagovao kada si prvi put čuo pesmu i zašto me posebno to zanima kod tebe? Zato što svi negde očekujemo sada da to bude potpuno nešto drugačije od svega što smo ikada čuli. Baš zbog toga što si ti autentičan i specifičan. Šta si ti očekivao, šta si dobio? Da li misliš kad sam je čuo kao finalnu verziju ili... Pa i šta si očekivao i da li je kada si ti čuo tu pesmu, jel si rekao, to je to? Aha, pa pazi, Marko je napravio beat i ja sam tu morao da učestvujem sa melodijama. Jer, znaš, kad se ne poznajemo, smatram da je jako bitan rad zajednički. Tako da, posle svega toga je Vuksan došao, napisao je brutalan tekst, malo smo ga čačnuli i to je to, već je krenulo da zvuči kao ja. To je mojski, ono, poprilično. Dakle, bit će još saradnje između vas trojice. Nadam se. Nego šta? Jako se nadam, da. Dobro. Darko, šta vi ovako mislite o Đorđiju, o njegovom učešću, o njemu i... Đorđi, ja sam rekao da mi je jedan od mojih favorita omiljenih na početku i on je već kao svetska zvezda po meni. Ima sve elemente koje možda i nije za Srbiju. Ovo je možda da imaš... Mislim, ja te vidim više... Na nekoj evropskoj sceni više. Ali smo ovde, Darko, ostao bi ovde ipak. Ti ostani ovde, međutim, zašto, šta će da ti fali da ideš malo i da pevaš? Može, na nekoj zvezdici. Tako da ne znaš. Video sam isto samo del spota, jer nisam mogao da izdržim. Nadam se da će svi uživiti. Viš kakav sam ja karakter. Da, samo ona izdržala, najverovatno. Ne znam, Relja da je video, ali ja sam... Relja, si mi dobro. Znači, jesem. Dobro? Mislim, aj komentirat ću posle toga da ne bude da... Ajde, spodat ćemo. Relja, je li moguće da nisi uspio da izdržiš da ne pogledaš spot premijerno ovde sa nama? Pa dobro, ako Đorđi ima šifru, ta šifra je harizma,
magija, specifičnost, posebnost, svašta on ima nešto što ga izdvaja od drugih ljudi. Ja volim kad to kod njega dođe prirodno, a ne namerno, jer njegovo biće je specifično samo po sebi. Nije neka velika tajna da smo ga ovde svi zavoleli, baš zbog toga kakav je, autentičan. Ja od starta navijam za to da on postane izvođač koga će ljudi da slušaju, gledaju, jer fali na ovoj sceni on ovakav. U tom smislu razumijem Darka da nije za Srbiju, u smislu u Srbiji ili na Balkanu ne postoji takav artist. I ja mislim da je to najveći uspeh ovog šova, što takav artist će upravo da se prezentuje Srbiji i Balkanu onako kako treba. Hvala ti najljepše, bratine. Moram da i večeras primetim da imaš jako zanimljiv outfit i da si po tome jako specifičan, pa zanima me kako bi ti prokomentarisao večeras svoj izgled. Ovo je narodna nošnja, pripadnik romske nacionalne manjine, uspeo sam. Ove, Ilte, ciganska narodna nošnja, ove, jedina je crna i jako mi se sviđa. Mislim, svidala mi se, ove, uzao sam je iz jednog mesta gde ne bi trebalo da se uzima ova odeća, tako da ne mogu da otkrijem ona jednostavno. Okej, okay, okej. Okay. Zanima me, da li imaš spreman outfit za finale? Imam. Hoćeš nešto da nam otkriješ? Pa znaš šta, ceo će biti od recikliranog materijala. Dobro. Od limenki, od santantantane. Znaš šta je santantantane? Da, znam ovo. Krvata će biti takva, bit će kao neki vojnički trip, kao neki ordeni. Na oversize kovu i tako to. Jel se Teodora složila s ovim? Vidim da gleda... Ne, mislim da prvi put čuje. Da nije dobro. Ne, prvi put čuje. Kao prvo čergrisko, onda reciklaža. Ali ne, ja nemam ništa, apsolutno ga podržavam u tome kako se on vizualno predstavlja. To je on i on tako treba i da ostane. Đorđi, imaš priliku, tvoja kamera, ona tamo, vidiš? Crvena, svetli. Izvoli, najavi svoj spot i najavi svoju pesmu. Ćao ljudi, vi gledate moj spot, ja sam Đorđi i ovo je moja pesma i sad gledamo spot. Ajmo. Ta noga preko noge viri čipka, ogleda me sa vrha tvoje butine. Malo nešto pitaš, a znam te oči pijene. Ma samo tešim se, da sad kući vozim te. Ti ne znaš gde si, jel jasno da hoćeš sve. Znam, uvek cimaš me, kad si kao divlja zvera. Da te vežem, kako te volim kad si besna. A ti kad sam grub, tela znoje se. Ono što volim ti mi sve. Sam ti ja, to voliš, izvoli, i samo moje ime dozivaj. Baš loši, to loži, oduzimaš mi bebo kriva. Ajde lezi na pod, ja hoću da me gledaš dugo, brzam za sto. I samo vrišti mi to. Jer ne traje nam preduku noć. Znam, uvek cimaš me, kad si kao divlja zver. Loš sam ti ja. To voliš, izvoli, i samo moje ime dozivaj. Baš loši, to loži, mi bebo kriva. Kako te volim kad si besna. A ti kad sam grub, tela znoje se. Ono što volim ti mi sve daš. Maske padaju ko bunilu, ko ludilu. Bravo, bravo. Bravo, Đorđi. Hvala vam najljepši, ljudi. Izvoli, reci nam tvoje utisci, sad si pogledao spod vrat. Nerealno. Ja sam je ovo na YouTube. Ko je osmi? Nego šta? Vidjet ćemo što ćemo staviti u zagradu. Znači, celom timu želim da se zahvalim. Ovo je stvarno nerealno. Za kratko vreme šta ste uspeli da uradite. Peca, Marijan,
Skidam kačket, molim vas jedan aplauz za momke koji su majstralan posao odradili. Ne šta, nemam pojma, ne znam šta da kažem. Možem još jednom da gledam, a? Beco, sad znam kakav je tvoj kapacitet, znači možeš za dan i po i da snimiš i da montiraš. Ne, ovo je zaista, zaista sjajan spot. Bravo, bravo. Majstralno određeno. Pa ne znam šta da kažem. Mislim, prvo pesma, ja sam je pohvalila i pre ovoga, kad je čuje, meni dođe ono glavom o beton. Stvarno, meni nije dobro. Meni je baš ono legla totalno. I ja sam je slušala bez prestanka, pogotovo je deo Loš sam ti ja kad krenem, mislim, strašno. A spot, ne znam. Kao, dajte mi neki ventilator ovde, nije mi dobro. I posle kao nema ništa. Ne, bre, nije. Ja sam htjela kao pre ovoga da pitam da li će biti neki duet. Nemojte da mi pravite neprijatne situacije. Znači, molim vas, ti si takav umetnik, Đorđe, znači šta je ovo? Toliko si dobro ušao u celu ovu ulogu, mislim, brutalno. I da pohvalimo i Đorđija kako se i on ponaša ispred kamere. Tako je, tako je. Sjajno. Hvala vam najljepše. Hvala te, Dora. Relja, hoćeš ti da kreneš sada sa tvojim rezimiranjem, da vidimo šta ti kažeš na ovaj spot, jako si ga video i zameram ti to? Oprosti mi, oprostite mi svi. Mislim da i on i svi treba budu svesni toga da im je IDJ produkcija omogućila da imaju spotove kakve cela scena sanja da ima, konkretno PC Different Vibe koji su ti radili ovaj spot. Neki ljudi trenutno su na stand-by-u da bi ovi vaši spotovi bili uređeni. To je tačno, da, to moramo da naglasimo, tako je Relja. Mnogi izvođači čekaju. I ovaj spot je baš kidanje i nema šta, ja iskrenog srca navijam za tebe od početka, jer ja sam to rekao, to ko čijem timu pripada, na kraju ste vi svi svoji, a ne naši. I ja ću se ekstremno radovati ako ti budeš veća zvezda od nas dvoje zajedno. Majkin. Potrudit ću se. I treba. Teško, ali hvala, brate. Nije teško, brate. Đorđi, da li veruješ u to da ćeš biti veća zvezda od Teodora i Relje? Mislim da mogu samo da budem neka u njihovom sazvežđu. Otprilike, ono kao, oni su tu negde, ja sam tamo. Opet ti švekerski odgovorio. Ne mogu, kao, moram biti diplomata. Smatram da pripadamo nekim drugim vrstama umetničke slobode. Tako da, znaš šta, verujem u sebe, kao, snovi se ostvaraju ljudi. Da. Jeste, jeste. Darko, recite mi vi, kako vi vidite Đorđija? Ne, prvo ja moram da pohvalim... I naravno, recite što mislite o spotu i o pesmi. Ne, moram da pohvalim prvo njega kao koautora pesme. Moram da pohvalim Morena i Vuksana, stvarno su uradili fantastičan posao. Pesma i spot, zato sam ja mu to rekao na početku, ti nisi za ovde, jer i vikend bi ti pozavideo na ovaj video i na ovu pesmu. Pozavideo na ovaj video, krenuo si bacaš rime, a? Na kraju. Realno je da ti prvo ne samo što pevaš, ti, mislim, pevaš kao sve to sve znamo, međutim, prvo glumiš kao da si neki već glumac koji standardno glumi u najboljim filmovima i meni nije ništa ni ono čudno ako te uskoro i vidimo na neki hollywoodski film. Stvarno izgledaš tako po meni, možda je moj subjektivno, pošto navijam za tebe odavno, međutim, tako meni to izgleda i stvarno navijam za to. Da te vidimo. Veliko je da hvala. Đorđi, da li je sve onako kako si želao da ide? Evo, pa znaš šta, malo toga sam očekivao da se ne bi razočarao. Tako da, van svih tih očekivanja. Super, super, super. To je bio Đorđi. Đorđi, hvala ti još jednom što si sa nama. Što si sa nama pogledao po prvi put tvoj spot. Mi sada idemo na kratke reklame, a nakon reklama na stage-u će biti sa nama Natali. IDJ Show. ML, igramo Orbit Challenge. Ako pogodiš, dobćeš poljubac, ali ako fuliš, pogrešiš, dobćeš malu kaznu. U dva poljubca. Ako pogodim. Dobro, može. Ali onda dvije kazne. Ajde. Dobro, ajde. Lijeva. Ali iskreno. Nemoj. Dobro, samo mali. Pa dvije.
Ajde. Mogu samo žvako da dobijem. Mogu samo... Moraš pogoditi, moraš pogoditi. Ajde. Ponovo leva. Bravo, dođi. Ajde mi pomogneš koju sliku za Instagram da okačem. Mislim, neke sam već okačela, ali... Evo, čekaj. Ima ova, ima ova. E, ovdje si mi baš lepa. Stvarno sam ti lepa? Da. Frezla si. Onda ću tu da okačem. Bravo, Đorđi, wow, wow, wow. Sa mnom je Emel ovde, imam jedno pitanje. Znači, prošle nedelje si gledao nas kako smo mi izbacili spotove i pjesme i reci mi sad kakav je osjećaj tebi treba da izađe pjesma i spot? Pa nije mi sve jedno, iskreno. Iako nisam vidio pola spota jer su mi oči bile ono, u suzama, ali ovaj, jedno čekam nedelju i da pogledam to onako sa merakom. Bravo, bravo. Mi smo svi bili emotivni i plakali i navijamo i ako nisi gledao spot, mi smo gledali pre brutalno je ljudi. Jedan od najjačih. Au. Reci mi da si gledao prošle nedelje, da si gledao naše spotove i koji se, možda ne favorit, ali jel ti neki spot zapao za oko, ekstra? Gledao sam sve, slušao sam sve, ali jedan mi je onako zapao baš za oko. Baby, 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 a to ne bi, miriš, a to... Baby, baby, a to ne bi. Bravo, bravo. Hvala, ljudi. Hvala. E, sad idemo na Natalie da gledamo kako se ona pripremila za svoj spot i svoju pjesmu. Ajde! Kad sam došla na prvu audiciju, ja sam si došla sa sklopom u glavi kao... Ja ću ući u tih top 12. Unazad jedno 5-6 godina sam ja htjela otići na neko natjecanje u pjevanju, na neki talent show, ali nikad ono nisam pronalazila neki koji bi kao bio za mene. I baš mi je drago da sam ovo izabrala. Jedva sam čekala doći u ovaj to studio, svi mi kažu da se to dešava čarolija, pa ovoga baš... Da vidimo, a? Da. Po meni je najbitan proces ovdje. Znači, ovaj coaching koji će sad da dobiješ u studio kad radimo, šta dopevaš, kako dopevaš. Taj osjećaj da znam ko je sve bio za tim mikrofonom u tom studiju sa Darkom. I ja se nadam samo da ću ja biti jedan od tih na tom popisu. Svane, sutra nek mi svane, obrana dane. Evo emocija, bravo! Da bez tebe ostane. Idemo gore sad. To, drži gore. Da li biti s tobom bez tebe? Ja tu pjesmu toliko osjećam kao da ju znam već godinama i kao da me stvarno čekala i imam osjećaj da će me pratiti još godinama. Ajde pa da vidimo šta smo snimili. Evo si 5 sata. A? Da. Ajde da čujemo. Mislim da je baš to. Ja sam Darku baš rekla, muči me kako da ja tu... kažem da sam to ja, da je to moje pjevanje, da neko prepozna moje pjevanje, on je meni rekao, Natali, nemoj previše razmišljati, samo se opusti i onda će biti tvoja. I pojačajte nam. Na spotu sam se osjećala kao da to radim stoti put i sve se vrti oko tebe, jer ti si ti tamo glavni, sve se to dešava radi tebe. Osjećaš se kao prava zvijezda, jer ono, što te hlade, što te oblače, što te ovo, šminkaju, friziraju sve. Tu su mi još modrice od koreografije, imaju ju na koljenima. I to je meni sve tako dobro da ja to želim svaki dan raditi. Ova pjesma je pjesma mog života. Pjesma opisuje Natalie Balmix. Nadam se da će vas ta pjesma pratiti na sve puteve, na putu na more, na skijanje, na sve ljubavne situacije, životne situacije i nadam se da će doprijeti do vaših srca kako je doprijela i do mog. I čao, čao. Ko vam je favorit u IDJ Show?
Mi smo sponzori, ne smemo da imamo favorite. Slažem se, to bi bilo šokantno, amaterski i neprofesionalno. Da. I evo pored mene je sada Natalie. Dobroveče, Natalie, prelepo izgledaš. Kako si? Hvala i ti, Danice. Hvala. Da smo svi, Teodorino odjelo mi je, znači ono, daj mi kao. Šta bi bila Teodora kad bi bila piće? Šta smo rekli? Tekila. Tekila, kratka, ali ubitačna. Da objasnimo o čemu se radi. Natalie je, malo pre dok smo čekali da vidimo kako će biti u Green Roomu i tako dalje, Natalie je ispričala šta bi Anastasija bila kad bi bila piće. Ne, šta bi, da je Anastasijina pesma piće, bila bi Sex on the Beach. Da, pa smo onda razgovarali šta bi bila Teodora i tako dalje. Šta bi ti bila? Viski, ali čisti viski. Čisti viski. Ona je jaka žena, čist viski, yes. Viski konkretno. Da. Natalie? Darko? Da, Darko je... Ali, Natalie, kako si ti zadovoljna svojim učešćem? Ja sam prezadovoljna sa svojim učešćem. Sve je ispalo kako je trebalo. Taj sam moj, ono, od početka sad do sad... postignuće i rast, da, i ono boom koji sam napravila, prezadovoljna sam sa svime. Ti si neko ko, kada si se pojavila u takmičenju, pokazala si ti da si ti zaista dobar vokal. Međutim, svi smo tu negde očekivali neki nivo da dostigneš. Međutim, ti si zaista prevazišla sve to. I mislim da u onom trenutku kada si otpevala Loko Loko, da smo svi bili jako iznenađeni. O tome će nam još pričati naši koučevi, to je neko moje mišljenje, moje viđenje i mislim da si nas ozbiljno raznala. Hvala. A sada ćemo krenuti od tvojeg kouča, da vidimo šta kaže Darko, kako se vama ona čini i da li sam u pravu za ovu pesmu Loko Loko, da kada se tada pojavila, da je to bilo to. Pa ja moram prvo da kažem... Prvi put sam ja sreo u studiju YDJ-a i ona kad je došla, znaš, ona okej, simpatična Hrvatica, sve, ali ja mislim, znaš, prvi put na prvoj audiciji pevala je onako okej, bila korektna kao sve. Nisam, ko peva lepo. Pa da, dobro je, sve je korektno, znaš, čisto peva, ali znaš, ne možeš ništa da vidiš. I seli smo, ono, malo počeli da pričamo i ja kažem, ajde da vidimo kako ti zvuči glas u studiju. Kad je ušla, mislim ono da su svi došli da vide ko ovo peva, znaš, otvorila se vrata i tu sam video da ona stvarno ima puno potencijala, pošto to što sam joj pričao, lepota je prolazna stvar, međutim, dobar vokal ostaje za uvijek. I ona ima baš taj vokal, ima neku emociju u glasu, nešto što odmah želiš da vratiš, da čuješ 5-6 puta. I to je pokazala baš kad je otpevala Loko Loko, mi smo se ono svi, čekaj, šta je ovo, odjednom okej peva, ali počela da peva neke visine, pa kako je, svaka audicija sve je bila bolja, na kraju 1003 kada je otpevala, baš je ono, mislim, i pokazala vrhunac. Bilo za kraj. Da, i eto, svi smo ti dali 12, pošto stvarno smo se oduševili. Znaš, posle toga smo došli u studiju da radimo, ona vokal i mikrofon je voli. Odmah se hvata, zvuči, sve što otpeva, baš zvuči. Može da otpeva i neke visoke oktave, falsete. Mislim da ćete svi uživati u pesmi, pošto je, mislim da odslikava njen karakter, da je ona, nije samo dobar pevač, nego je dobra i na sceni, nego zna da igra, zna da šarmira kameru, zna da... Ima sve elemente, tako da jedva čekam da vidite svi spot i pesmu, da uživamo. Teodora, opisala si Natalie kao jaku ženu. U kom trenutku si ti shvatila da ona jeste jaka žena, a i kako ti se ona kao vokal ovako dopada i ono u takmičenju? Pa nema kao u kom trenutku sam ja to shvatila. Ništa se to konkretno nije desilo da bih ja shvatila da je Natalie jaka žena. To je nešto što ona nosi sa sobom. To je ona, njena jačina, njen personaliti, njena stabilnost. Ovom poslu je jako bitno da budeš stabilan psihički, a ja mislim da je ona to izuzetno. Ja to negde osetim, nadam se da ne grešim. Vidim da ona sve drži sve konce u svojim rukama i sve kontroliš onako kako treba. Slažem se, ono što si ti rekla, znam na što si mislila, da je ono neko ko će doći ovde da će lepo da peva, onako lepa je, znaš, slatka i kao, to je to, znaš.
lepo će samo negde pevati. Očekivano, tako da. Je. Međutim, slažem se da ja nisam očekivala od nje taj neki performans, taj deo, da će se ona i u tom delu dobro snaći. Međutim, ona je to savršeno, ono kao, to je to. To je ona. I meni je jako drago što je ona imala te momente da pokaže sebe dok peva 1003, gde je bila veoma emotivna, onda je pokazala sebe kako odlično vlada scenom, mislim da pohvali njen izgled, njene oči, njenu kosu, sva, jako lepa žena, mislim, mogu slobodno tako da kažem, iako mislim da ti imaš taj lepo osmeh, ti ćeš i sa 50 izgledaš mlado, ali hoću da kažem, toliko si zrela, nosiš se tako da si žena u mojim očima i ja stvarno jedva čekam da vidim šta je ona nama spremila zajedno sa Darkom. Relja? Toliko su stvari rekli da nisam siguran da imam šta da dodam, mada imam. Negde sam i u prošloj emisiji otprilike rekao kako vidim njen razvojni put od audicije pa do ovde. U nekom momentu kad smo svi mi primetili o kom se talentu radi, smo krenuli da joj dajemo ocene kakve mislimo svi da zaslužuje, da bi i publici taj njen talent postao jasniji i vidljiviji, jer smo prepoznali da je to nešto što fali trenutno na sceni, i taj vokal i žanrovski, tako da se ja jako radujem što je ona trenutno na ovom mestu i nadam se nekom najveće moguće mesto u narednih par godina. Natali, na što me zanima, ti ja kad smo jednom pričale, ti si rekla da ti retko kada imaš tremu. I ja sam to zaista primetila kod tebe. Ti nikada nemaš tremu. Uglavnom, takmičari zaista imaju neku tenziju, tremu, to je normalno. Međutim, kod tebe se to nikada ne dešava. Zanima me da li sada imaš makar malo tremu. Ne. Ok. Jučer sam, emocije su me stigle, ti si jednom prilikom rekla da si mislila da nešto nije u redu sa mnom, što sam tako kamena. Stigle su me emocije i razmišljala sam ono gdje sam počela prije 2,5 mjeseca do sada i šta se sve napravilo u ta 2,5 mjeseca i toliko sam sretna i zahvalna što sam ovdje da nemam stvarno nemam tremu, imam toliko pozitivne i lijepe osjećaje u sebi i jedva čekam ovo sve vidjeti što smo Darko i ja napravili. I jednostavno želim da vidite mene. Evo, znači, toliko jedva čekam da nemam tremu, samo želim da svi to vide. Ja mislim da je ona već uradila svoju najavu, tako da što se mene tiče možemo odmah na spomenu. Ja bih samo da dodam da moram da spomenem Pavle Subotića koji je uradio tekst i Antoniju Gigovsku s kim sam radio demo pesmu. Stvarno su mi pomogli da pogodimo njen stil jer smo namenski radili baš za nju i mislim da je baš pogodeno, baš će odslikati njenu emociju. Tako da jedva čekam da vidimo. Jedva čekamo svi. Ajmo na spot i na pesmu. Yeah.
Bravo! Da se pjesma ne zove Lomi me, zvala bi se Natali. Natali, kako si zadovoljna? Prezadovoljna sam. Kažem, pjesma je Natali, pjesma je ja. Jeste, jeste, definitivno. Darko, što vi kažete? Pa, se prava letnja pjesma po meni, znaš, ono, da voziš automobil i da uđeš... Da, da, Relje se pokrenuo, molim ti pokažem. Pa, bra, ne mogu da plešem na sve. A, da, nema muzike. Nešto ovako. Da, pjesma vozi, da, da. Da li, zapravo, kakav osjećaj imaš za sebe, za svoju karijeru? Eto, negde svi ovdje mislimo da je ova pjesma letnji hit, ali šta ti misliš o svojoj karijeri? Pa ja se nadam, ja se nadam da je hit. Ja bih voljela veliku karijeru i svih nas tu 15 bi voljeli velike karijere, ali u ovome svemu ja mislim jako bitno ostati skroman, prizeman, ali svjestan svega i zahvalan biti na svemu. I mislim da se to kroz vrijeme onda stvarno sve i vrati. I ja vjerujem u sebe i mislim da, i treba vjerovati u svoje snove, a ja bravo, baš Natali, vjerujem. Bravo, Natali, da je mene Danica pitala, bih isto odgovorila ovo što si ti rekla. Bravo. Eto, ko da sam popitala? Ko da sam popitala? Od reci do reci. Darko, smešnete se. Pa ne, ja sam vam rekao jedan savjet. Pazi što sanjaš. Može da se ostvari. Da, da. Znaš, nekad stvarno se snovi ostvari. Ima neki put, znaš... Da, Teodora ima neke bubice u glavi. Ima neke, pa, to treba ono razumjeti. Drugo sanja nešto. Da, da, ona ima... ona je u nekom paralelu u sebi. Teodora, hoćeš da nam bar isključiš? Ne, ne, ma ništa. Okay. Ne, bitno. Ok, Darko, izvolite, nastavite. Probudi se, Teodora. Se ostvario sam tako, zato se smije. Da, verovatno. Da. Eto, vidiš. Zato kažem, nekad se stvarno snovi ostvare, možda put nije kao što zamislimo. Znači, to je uvek tako. Najviše, znači ono, zamisliš da će biti put tako, ne. On put, univerzum ima svoj put, tako da mislim da je bitno da ti uživaš u ovom poslu, da voliš ovo da radiš i samo to može da ti donese uspjeh, jer publika, ako vidi da ti uživaš, i oni će da uživati s tobom. Tako da mislim da ti leže ne samo brze pesme, leže ti i balade i to sam siguran da možeš i tu da pokažeš mnogo, tako da... Imamo vremena. Imamo vremena. Pa da, i izvini, oni svi naravno žele da im pesma bude hit, ali mislim da je mnogo veća želja da se, da žele da se što duže i što više bave muzikom. Hit je nešto što ne možeš da predvidiš ni da očekuješ. On se desi u nekom momentu karijere. Nekad od pesama za koje mislimo da neće da prođu, prođu. Neke za koje mislimo da će proći, ne prođu. I obratno. Ali ako te vodi ta iskrena želja prema muzici, hit ko hit će doći. Da li sad? Ja verujem da je ova pesma hit, ali u smislu ne treba da ti to bude i nikom od vas zvezda vodilja hoću hit, nego hoću da se bavim muzikom jer je volim, a ti mislim da stvarno voliš muziku i a hitovi će doći, evo ga prvi. I ono što, mislim, ovo je prepoznatljiv... prepoznatljiv Darkov zvuk, ali ona baš nekako dala svoju autentičnost tu i to je stvarno jako dobro. Teodora? Ma nema šta, mislim, ja sam uživala kao i svi mi ovde, Relje je počeo da igra. To sam ispratila, a vidi se u njoj da ona zaista uživa u svemu ovome, onako istinski, da je mnogo srećna, da je mnogo zahvalna zbog svega što se dešava trenutno ovde, to je najbitnije, Bog sve gleda kako se ponašaš kada ti nešto određeno da. Jesi ti nekad bavila neki plesom? Plesom. Jesam, da. I ovaj show, znači kad sam imala 10 do 12, 13 godina, znači prije 10 godina, ovoga, i skoro sam to nekako radi škole zapostavila u nekakvu ladicu i planirala sam ju više nikad ne otvorit, jer kao imam neku blokadu u glavi, mogu pjevati gdje god pred svima, a plesat ne mogu. Svarno? I ovaj show me natjerao da tu ladicu otvorim i ajde da vidimo šta je sve bilo unutra. Kad ono u ladici. I dobra ladica, svašta sam nešto izvadila. Bravo, a koje vrste plese? Trenirala sam latinoameričke i standardne. Jedno vrijeme nešto kratko i hip-hop. Koliko još tih ladica zatvorenih imaš sa pametima? Da, vidjet ćeš. Neće da nam kaže, da, kao Anastasija. Ali to sam te pitala zato što se to se vidi. Ja kao neko ko zaista mnogo voli kada je pevač kompletan.
kad ima i, mislim, paket, pun paket, ali naravno to se ne podrazumeva niti je podmoranje. Ja prosto neko ko je ljubitelj performanse, inače i volim to da vidim i plesi i pevanje ujedno. Ja sam odmah to videla u tebi, morala sam zato da te pitam da li je to kao neki potpuno prirodni talenat. Pa ne, to je lakše. Jesi ti umađijela? Šta ti ono... To je lakše. Teodora je totalno očarena. Ovaj... Pa vidi kako je lepa, ne, devika, slavim. Koga neće da ono omađija. Mislim, sve pohvale, Natali. Hvala, kao te, i malo pre sad i za pesmu i za spot. Stvarno prelepo. Hvala. Natali, da li ti imaš još nešto da dodaš ili eto, da nam nešto još otkriješ, šta ti to sve kriješ još? Jer pa, stalno nas iznenađaš. Pošto nisam, sad od kad tu sjedim, nisam imala neki emotivni trenutak, ja bih se voljela samo zahvaliti produkciji i svim ovim ljudima koji su tu još bili mjesecima prije nego je show započeo. Oni nisu, kako bih rekla, ovo nije samo show, oni su promijenili 15, znači nas je tu 15 kandidata, oni su tu promijenili 15 života i ispunili su 15 životnih snova i ja bi im se htjela stvarno od srca zahvaliti na tome i oni su carevi. Jest. I upravo si. Natali, hvala ti. Hvala ti što si nam i ti pravila društvo. I jako ti je lep spot i odlično ti je pesma, pravi hit. Hvala još jednom. A sada idemo do backstage-a. Idemo da vidimo šta se dešava tamo, kako se snalaze naši kandidati. I da li se možda Vaj vratio? Otkrite nam. Vaj se nije vratio. Ja sam ovdje i moji drugari iz benda su ovdje sa mnom. Petar, nažalost, nije tu. Sad smo 3U, nijesmo 4U. Petar je otišao na ispite iz muzičkog. Natali je pokidala sa spotom, to moram da kažem. I drago mi je što je otvorila svoju ladicu plesa i pokazala da i tekako umije da vlada pred kamerama. Momci, kako ste? Super, kako si ti? Evo, brate, osjećam se moćno u ovoj ulozi, baš mi prija. Kako si, Davide? Pa, također, moćno. Kakve su reakcije za pjesmu? Vidim da smo u trendingu i da kiljamo polako. Realno, pa nisu mogli da budu bolje reakcije, zato što ja, pošto sam stalno na YouTube-u, stalno čitam komentare, pošto me zanima da vidim kako ljudi to komentarišu, realno, da li sam 2-3 hate komentara pročitao, sve drugo je pozitivno, da ljudi zaista nisu očekivali tako ozbiljnu pesmu od nas i baš sam srećan zbog toga. Šta misliš ti? Da, brate, svakako je different vibe i što ti kažeš, baš ima, hvala Bogu, malo hejta. A sad će biti zbog ovog kreona 100% hejta, tako da... Kakve ti komentare imaš, brate? Kako se tebi čini sve? Pa, sjajno, brate. Čitam ja također komentare. Vidim da je publika baš oduševljena, nije niko očekivao realno takvu pesmetinu. Da li je neko od vas dobio komentare na to jugo nostalgiju, da li to ljudi podržavaju ili ne podržavaju? Vidi, pa mi se i zbog toga zovemo 4U, zato što smo svi sa različitih zemalja, tako da ne vidim, i to je naravno sve u pozitivnom smislu, ne vidim razlog zašto bi neko zamerio što je tako u tom kontekstu nostalgija, Jugoslavije i tako to. Važi, ja se nadam da ste vi gledali spot, ako niste, obavezno pogledajte Budalo Mala od nas 4U. Zapratite nas na Instagramu 4U. Šta se dešava iza, bukvalno, brate. Šta se iza dešava? Veliki je hype, jer sljedeći je Vice. Idemo vidjeti kako se Vice spremao na snimanje spota. I srećno, Vice. Ljudi me stvarno hvale, ali ja mnogo volim hate komentare. Pogotovo ako su kreativni i bude neka toliko dobra fora. Češtiš u meni bude draže nego bilo koja pohvala. Dezibre! Ajma. Prvo mi je smetalo to što sam kao 12. Kao da li ja, brate, najgori sam. Ali sam onda kao bio, brate, nisam najgori. Ja znam sebe. Čak mi je, kad kažem da mi je drago, potpuno sam iskren da mi je drago, jer nekako volim tu underdog priču. Ocene u školi se ne razlikuju od ocena na takmičenjima. Tako da... Čak mi je izlazak iz comfort zone, ono, malo da probamo nešto novo. Nisam tako nikad uradio do sada i mislim će biti baš top. Pesma je nastala baš brzo. Bukvalno instrumental sam dobio taj dan isti koji sam i napisao tekst. Ali definitivno sam se osjećao kao da imam
pesmu u rukama, kao da imam kontrolu nad njom, što mi je mnogo drago. To si ti, ostaćemo na tome. Na kraju krajeva, niko od nas ne treba ne da te tera na nešto ti ne želiš. Kako ćeš da izneseš ovaj pevački deo refrena? Pa dobro, to ste vi malo... Fanovi su započeli hashtag pravda za Vajza. Tako da, ali neću da šerujem, da ne bude da ja sad kao podržavam ceo taj movement i sve to. Samo vozi, nema opet, iako to je loži, nije problem. Wow, stalno zove me, neće da mi glumi prosek. Kada to tražim, baca mi se nisko dole. Čovjek se... Cool je što ljudi reaguju i tek će da reaguju, jer mislim da su neki provalili šta ću ja da donesem kad se takmičenje završi, što je u suštini najbitnije. Radnem prodajem, od mraka do sjaja, sve drugo kupujem. To su košarkaški tereni na kojima sam ja odrastao, na kojima sam ja igrao basket, na kojima i kad se nije igrao basket slušala se muzika, puštale su se moje pesme drugarima, e, kako ti se čini ovo, kako ti se čini ovo. Snimamo jutros od 9 ujutru, uzbuđen sam, čini mi se da su i ljudi uzbuđeni i bit će savršeno jer smo svi mi savršeni. E, baš je prezentacija mene, što mi je mnogo drago. Češ da ne se odrekneš, majka? Nisam ni očekivao da će sad nešto, to što sam ja drugačiji, da mi donese dobrog. Ali definitivno mislim da će se u nastavku pokazati ipak koje ja mesto zaslužujem, da to definitivno nije 12. Čemu drama? Ja napravim pesmu za sekund. Nema šansi. Nema. I ovo je tebi pesma. Ovo me radi, yeah. Dobro veče, Vajz. Dobro veče, kako ste? Kako si? Odlično, kako si ti? Ja sam super, kako ste vi? Mislim da smo dobro koučevi, jeste vi dobro? Prošli smo pola emisije, tako da držimo se još uvek. Kako biti sada na stage-u ovde ovako da razgovaraš, da časkaš sad sa nama? Mnogo čudno, naviko sam malo na drugačije, ipak kao treba da se ja dokazujem, a ne nešto da gledam. Treba da slušaš Areljine kritike. Ne. Biće, sigurni smo. To su najbolji deo ovog šova. Volim ova priznanja. Jel to sad ide pitanje kao njeni? Pa eto, može da bude. Ja znam da on zna da nijedna moja kritika nije bila usmerena lično ka njemu, nego to što sam možda bio najstrožiji prema njemu je to što sam od sve muzike koja se ovde izvodi, muzike koju on izvodi najviše naslušan i možda sam zato bio u tom smislu najstrožiji prema njemu. Nisam imao ni s kim da ga uporedim, sem sa njim samim. Ali ajde da se ne pravim da nisam video spot, pošto sam ga video, planirao sam to da komentarišem kasnije. Mislim da ovo što ćemo sada videti i čuti je pravi smer u kom on treba da se kreće, a za spot... za spot pa vidjet ćete, ono, mislim da kao mnogi reperi na našoj sceni nemaju, evo, za svoju karijeru nemaju takav spot. Tako da bićeš baš srećan. Mislim, pošto je ispada da spojlujem, ali krenuli ste odmah od mene. Pa jesi, spojluješ nam ovde Relja i ja sam to čula, nisam htjela da otkrivam, ali stvarno... Ne, krši spot. Nije ni smontiran, znaš kako. Džubre. Vajz, nekako tvoj odnos sa Reljom je bio jako specifičan i dosta je bio komentarisan i na društvenim mrežama i svuda. Pa me zanima, eto, da ti nekako iskreno kažeš i što ti misliš o njemu i o vašem odnosu i o njegovim kritikama. I eto, budi iskren. Sad smo došli ovako pred kraj šova. Prvenstveno, mislim da ima razlog zašto je ovde i zašto ima pravo da kaže bilo koju kritiku, a pogotovo usmereno meni. Kao što si sam rekao, u tome si već dugo i slušaš tu muziku dugo i razumeš se mnogo. Nema ko drugo bi voleo, bilo ko drugi da mi daje komentare. Tako da svaki komentar sam uzeo, ne ukažem lično, ali pri sebi i pokušao sam da promenim. Nadam se i kad se ovo završi da će i dalje biti tu da me komentariše i da me hvali. Hoću i ja sam prošli put rekao da bi najviše voleo da on, mislim, iako to nije vrsta repa koja može da ima objektivno 50 miliona pregleda, ali da bude artist koji će da se sluša, ja bih jako voleo. I tu nema ništa lično u mom komentarisanju njega. Znamo da je tako. Sve iz najbolje namere. Tvoj plasman
na društvenim mrežama, generalno slušanje i tako dalje, uvek je bilo negde tu na dnu liste. Iako to uopšte ne govori da li si ti kvalitetan ili šta god, zato što ti zaista jesi i našao si se u top 12 u prvoj sezoni DJ Showa, to je sjajan uspeh. Veći pobed. Tako je. Zanima me kako ti gledaš na to. Da li je to tebe negde možda spustilo u nekom trenutku? Ne, mislim, ja čak i kad sam počeo ovim da se bavim, nisam imao nikakvu podršku, uvek sam bio sebi prvenstveno najveća podrška. A što se tiče celog tog plasmana, mislim, ne mogu kažem da je nebitan, ali meni je već dovoljno što je za ovaj moj žanr, koji ne mogu kažem da izumire, ali pogotovo nije toliko aktuelan kao što je možda nekada bio, da mi iDJ uopšte pružio priliku da pokažem nešto i tu je meni već pobeda. Mm-hmm. Tako da hvala im bukvalno beskrajno za to. Ja sam iskoristio kako jesam i dokazat ću im nastavkom svojom karijerom da nisu pogrešili uopšte. A koliko ti se život promenio od kada si u šovu? Pa dobro, mnogo. Mislim, ipak ja ovo radim misleći na muziku već jedno 5 godina otprilike i ovo je veliki bum, samo onako ka gore. Uživam u ovome. Ja bih voleo svaki dan da mogu nešto da snimam, nešto da radim, bilo šta, što trenutno možda nije moguće, ali ja ću se potruditi da se još menja, a već se ekstremno promenilo. Uh-huh. A šta najviše? Šta se najviše promenilo? Da. A znaš šta se cilja na ljubav? Znam šta hoće da kaže, ja se ne dam. Pa nisam ja, uopće nisam to ni rekla, to su oni pretpostavili, ja sam mislila da li te ljudi prepoznaju na ulici i tako da neke stvari. Da, dobro, ja znam na šta ti gađaš, kad se završi šou, pričat ćemo o tom. Dobro, a sada te pitam za Marinu. Ja sam te pitala nešto drugo, ali sad kad smo već... Kad me pitaš za Marinu, super devojka, i sa mnom je u timu, radimo zajedno muziku. Podržava me, ja nju podržavam isto, ona je meni najveća podrška koju ja njoj. Teodora. Uzbiljila si se. Da, pa neću da komentarišem njegov odnos sa Mahrinom, zato što mislim da nema potrebe. Na kraju krajeva je da postoji ili ne postoji, na njima je šta će nam ovde reći. Čak i kad sam nekad ja nešto pecnula, to je ono iz najbolje namere, a ne da nešto ja sad tu pravim neke skandale. Ovo je najbitnije da su oni srećni, pa s kim god. Kao neću ništa kažem, ali najbitnije su oni srećni. Kao da je verio. Ne. Oni kao... Neću ništa kažem. Kao lepe prste kupio. Ne, Teodora, tvoja tajma. Bitno da su oni srećni s kim god i kako god. Ti misliš na svih 15 učesnika? Apsolutno, tako je. Da se vratimo isključivo na Vajza. On je bio kod mene na audiciji i sećam se da on tada mene kao oduvao. Ja, biću iskrena, ne razumem se u rap, mislim, to nije nešto čime se ja bavim. Ne mogu da kažem da neke pesme ne volim da slušam, pogotovo žanr koji on voli i kojim želi da se bavi, ali prosto nemam to u svojim rukama. Ne mogu da ti kažem sad da li je to perfektno, nije, mogu da se fokusiram na tekst, na tvoju dikciju, tvoje ponašanje i kao da li je to meni dobro ili loše. I meni si tada stvarno bio dobar, odradio si me onako na neku posebnu emociju koju niko tada nije probudio u meni. Nakon toga intervju sa tobom gde sam ono pričala i videla si ti izuzetno pametan momak. I kao, došao si tamo kod mene, ja sam imala potrebu kao da ja tebi kažem neki svoj život, ono, nemam pojma, kao da se ispričam. Prosto, znaš, stvarno je probudio neku posebnu emociju u meni, ja sam bila u fazonu, stvarno želim da ovaj momak bude u takmičenju. Hvala. Iskreno, mislila sam da će on vremenom da krene u toku takmičenja, da prati pravac repa koji može da ima 50 miliona, ali sam videla da on se tu baš i ne snalazi i da tera na svoju vodenicu. Jel misliš da se ne snalazi, izvini, jel misliš da se ne snalazi ili da jednostavno ne prihvata? U ovom trenutku mislim da se i ne snalazi jer on tako ne vidi sebe. Mm-hmm. I to je to. Znaš, kako vidiš sebe, tu se snalaziš, kako ne vidiš. I on je prosto u svojoj glavi to za sada ograničio i to je okej. Okay. Ja sam to pustila, on na kraju dana treba da se predstavi onako kako on misli da je najbolje, naravno. Jer ko sam na kraju ja da menjam njegov život i njegov stil i on je tu došao sa svojim... Ja sam samo malo htela nekim sugestijama da vratim na to neku
komercijalu, ali mislim da su Vuksan i Marko zaista uspeli da nađu zajedno sa tobom zlatnu sredinu. Imaju refren koji je melodičan, koji onako ima taj komerc moment. Za spot sam čula od Relje i Darka koji su tako... A nismo izdržali. Znači, ja nevjerovatno. Ti si zadužena da drukaš ko se u koga zaljubio i ko ima kakav spot. Fair smo se podelili. Ti si bezobrazan prema meni, tako. Nemoj to, Dora. A dobro, ja sam uvek za ljubav. Ja volim da kad je ljubav da se podrži i veza, ti verovatno... Sve za ljubav. Ja sam ovde na Teodorinoj strani, apsolutno. Tako da ja volim uvek, znaš, slatki su. Ja uvek kažem srpski elit. Volim da se malo, ali neću da diram ovo njihovo, to je njihovo. Neka su srećni. Šta god to bilo. U suštini, znam pesmu, mislim da će pronaći svoj put. Najbolje je da ti, kada se sve ovo završi, sam sa sobom se presabereš i odlučiš šta je to što ti želiš. Ja ću uvek biti tu za tebe, to da znaš što sam rekla svima vama, šta god da vam treba u životu, šta mogu da učinim, ja ću biti tu do kraja i stvarno onako, mislim da si dobar momak, mislim da si pametan momak, samo je potrebno da neke svoje stvari iskristališeš u glavi, da negde i sam shvatiš. I to je to. Ali ti beskrajno želim sreću. Rekli su da imaš brutalan spot, ja jedva čekam da vidim to sve u paketu i to je to. Vidjet ćemo uskoro, Darko. Kako se... Možeš naravno, izvoli. Pošto ajde, kao svi se sad zahvaljujemo svima i svim timovima, ali stvarno hoću se zahvalim kompletno svom timu, ne zbog toga šta su direktno oni uradili, jako im beskreno hvala za to, nego što su mi dozvolili opet neku svoju slobodu i dozvolili su mi da nosim, da opet kažem, malo taj teret, makar potencijalno i ovo ne prošlo, ali ja verujem da hoće, i da i dalje pokažem sebe kako ja želim, sad malo to iskristalisano da kažemo šta oni misle da bi bilo najbolje, ali beskreno im hvala što se ja nisam izgubio kroz ceo ovaj proces. Darko, izvolite. Pa ja prvo moram da se njemu izvinim za te niske poene, lično, pošto stvarno meni je bio problem, mislim i svima u žiriju, nismo imali još jednog bar repera ili dvoje da uporedimo, i ako ja bi recimo birao koncept, ja bi podelio repere u drugo bodovanje, pošto stvarno je bilo teško da boduješ repera sa nekim pevačem, sa nekom pevačicom, i stvarno je bilo, meni je bilo stvarno teško i... Ali mislim da na kraju krajeva tebi to nije toliko bitno. Zašto? Pošto ti si došao, recimo, od sada, mislim, kad sam ja video, ja sam stvarno rekao, ovo je jedan od najboljih rap spotova koji su uradili, mislim. Pesma je fantastična, baš. Mislim da ima neki catchy moment. Ne mora da sve zvuči komercijalno, napravljeno komercijalno, pa da bude komercijalno. Neka ti neka što ne zvuči komercijalno, postane komercijalno. I to je, mislim, i tvoj izraz po meni. Ja tako te vidim celo vreme i taj tvoj put originalnosti treba da zadržiš. Stvarno ne zvučiš kao ostale repere. Imaš svoj potpis i to je možda najveća prednost što mogu da te prepoznam. Znaš, ima puno repera, sad neću nekoga da uredim, svi mi zvuče slično, znaš, a ti stvarno imaš svoj potpis. I valjda će u tokom vremena da nađeš i svoj muzički stil, da znaš kako da izađeš iz ove... Mislim da će i lakše da izađeš na scenu, da isplivaš od ostalih jer imaš neku specifiku. A video ti je baš brutalan i mislim, vidjet ćeš ti, nisi vidio, ali ja i Relja smo stvarno vidjeli, po meni je stvarno fenomenalno. Hoću da gledam? Ja sam spreman. Ajde. Imaš priliku da ti najaviš svoj spot? Može malo duže da bude. Može malo duže da bude. Može, izvoli. Meni je mnogo drago što kad smo pričali o celom spotu i kad su krenule ideje, nisam ni imao potrebu ovo da kažem, ali cela ekipa to već rekla, da oni žele da deo spota bude u mom kraju u kojem sam odrastao, koji me izgradio ovakvog čoveka kao što sam ja, i da u spotu budu ljudi koji su sa mnom odrasli, koji su mi pomogli da budem ovo što sam danas. Tako da, pesma je opis mene, a definitivno i spot, i to mi je mnogo drago, tako da gledajte... A koji kraj gledamo, brate? Zemun, brate. Reper mora da naglasi iz kog je kraja. Nego šta, ajmo. Svojim stavom. Ajmo na spot. Thank you.
yeah. Okay, yeah. Belly Freddy Gibbs. Šta sam juče radio, ti samo vidjet ćeš na slikama. Skinny story nije baš tako prikladna. Za mene moli se, postao sam ikona. Nije puno ostalo da skinem sad. Čaša puna mi je rizika. Šta je bilo juče, ostalo je iza nas. Ova mala nešto igra mi na fizikal. Samo pogledom mi kaže odmah priđi sad. Samo vozi, vozi, nema opet. Iako to je loži, nije problem. Wow, stalno zove me, neće da mi glumi prosek. Kada to tražim, baca mi se nisko dole, yeah. Iz kraja do kraja, svoj stav ne prodajem. Od mraka do sjaja, sve drugo kupujem. New York, Paris, London, sve će da mi prija. Al znam šta je osnov, Balkan, Begesija. Wow, sve igrali, ne igra na bonton. Pucam i na prvu kao Compton. Ako pijemo, radimo to non stop. Ako krenemo, radimo do kasno. Samo stranice naslovne, nikad neće da naslome. Radimo kad treba, samo nazoveš. Mene zove ako problem nastoje. Stišali smo glasove, tebi neka šalje glasovne. Sve već jasno je, ne može sve. Prvo dajem samo naznake, ne brini se, saznaće. Sve što kažem to istvori se. Ona hoće kao novi keš. Primanje loži je, ali treba će mi novi, yeah, sef. Iz kraja do kraja, svoj stav ne prodajem. Od mraka do sjaja, sve drugo kupujem. New York, Paris, London, sve će da mi prija. Al znam šta je osnov, Balkan, Begesija. Bravo, Vajs! Šta kažeš? Pa mislim, hvala Bogu, pa se ne bavim ovim poslom, ja ne bi ovo nikad, mislim, bolje odradio. Teodora? U suštini, ništa ja manje nisam... Jel su bili u pravu za spot? Ja bih rekla da je ozbiljno dobar. Oni su im rekli kao kad bi ono, samo gledala spot kao da je francuski rap, kao bukvalno baš brutalno izgleda. Ništa ja manje nisam očekivala. Mene je njegovo ponašanje na sceni kao kupilo. Sve što on u tom datom trenutku uradi meni brutalno. Ja tu ništa ne bih menjala. Tako da ima ovaj refren koji je i tebe sada, čini mi se, pokrenuo. Drago mi je što si i ti pristao i što si ostavio svoj pečat, a onda pustio taj refren koji je odradio Vuksan zajedno sa Markom. I mislim da je ovo jedna lepa priča. Tako treba da se nastavi, ali opet na kraju dana ti govoriš za sebe, ti si ono što jesi. I ja ti stvarno želim svu sreću ovog sveta. Hvala puno, takođe. Vaz, ja bih rekla, neko je to moje skromno mišljenje, da ovo ipak, kao što je Teodora rekla sada, ima taj neki moment koji je catchy i koji može da osvoji neku širu publiku. Za to moram se zahvalim i Morenu koji je osmislio melodiju i Vuksanu koji je napisao tekst. Mislim da je Vuksanu ovo tek bio ozbiljan izazov. Jeste, on bukvalno, kao to sam rekao na jednom intervju, ne znam da li će biti, ali evo da kažem sad, kao da mi je ušao u glavu. I kao da je rekao sve ono što bi ja rekao i iskristalisao to u najbolji mogući način i bukvalno savršeno nešto uradio. Dakle, dobra saradnja. Najbolje do sad. Strava. Relja, kako se tebi sada čini ova pesma? Da li se slažeš sa ovim što smo i Teodora i ja negde možda primetile? Da li smo u pravu, ti mnogo bolje poznaš rap, pa eto... Pa evo, on je savršio sa tim najbolje do sad. Mislim da je ubedljivo najbolje do sad od njega. I da je to pravac kojim treba da se kreće, to stvarno mislim. I želim ti stvarno najiskrenije svu sreću i da ono prestigneš sve moguće repere koji postoje i ja ću biti najsrećniji. Hvala ti puno. Ono, jer opet vraćam se na to, ljudi misle da je kritika neka lična stvar, ja njega kritikujem jer došao je ovde da postane bolji, ja mu želim da postane najbolji. Ljubav prema hip-hopu. Tu su naši koučevi baš zbog toga da bi se davali kritike i da bi oni bili sve bolji, tako da sigurna sam da niko to nije pogrešno shvatio sve, kao što nisi ni ti. Nisi. Darko, izvalite.
Šta vi kažete, kako se vama dopada? Spot je ludio. Ja sam ga video, baš mi se sviđa jer je realan. Znaš, nije ono fashion spot. Svi su kao fashion, svi su lepi. Kao, znaš, ono na Instagram stavi, sve je lepo. A život nije baš takav. Malo je realan. Baš je ovaj spot realan i baš mi je taj urban, baš mi je hip-hop, baš mi je rap. Mislim, ovo je, podsjeća me na video spotove od 90-ih koji su baš ovako izgledali svi realno. Nije bilo ono previše šminke, previše fore. Ovako valjda i živite tamo sa ovim drugarima i baš mi se sviđa što baš opišeš u video onaj tvoj realan život. Mora vodiš Darka u Zemun. Malo, što da ne, lepo. Ja volim, mislim... Okay. Ja volim prirodne spotove, baš ovo je natural, ono, baš tako, mislim, život je ovakav po meni, tako da, baš mi se sviđa što si to i pokazao u spotu, znaš, nema previše nešto što je... Sve je realistično. Da, sve je realistično, baš da pokolim ekipu. Baš mi je drago. Vajz, nadam se da si u potpunosti zadovoljan. Ja sam prezadovoljan. Hvala ti mnogo što si i ti, a to nam pravi društvo i što smo videli... Hvala svima koji su učestvovali. Što smo videli sa tobom tvoj prvi spot i što smo čuli tvoju pesmu. Sada idemo do backstage-a. Uskoro će nam se pridružiti Jamna. Ona je poslednja takmičarka za večeras koja će sesti ovde i čiji ćemo spot i pesmu videti i čuti. Ali pre toga idemo da vidimo šta rade naši takmičari i kako se zabavljaju. I idemo jedna... Jedna velika podrška i pre svega pravda za Vajza. Vaju bih hteo da se zahvalim što ga nema jer omogućava meni i moje koleginici Natali da ostvarimo svoju profesiju novu. A to je da budemo šarmatni voditelji koji izgledaju kao da se gađaju sa jabukama. To je s noževima, na jabukama, na glavi. Pre svega, Vajz, ubio si, brate. Možeš jedan aplauz za Vajza. Neviđen spot, neviđena stvar. Vrhunski. Natali, hteo bih da te pitam, Severina Hu, brat. Kako ti je bilo? Koja ti je omiljena scena iz tvog spota? Pa, omiljena scena iz spota mi je svakako ona, onom ljubičastom, ona Naomi Campbell scena. A možda najbolji dio iz pjesme... bolje ti je bježi sada mene, sada mene. Tam je. A reci ti meni, kako je tebi bilo na snimanju tvog spota? Čula sam za neke seksi scene. Pa sve scene su, kapiram, seksi iz tog spota. Devojke su ubile, stvarno. Jako profesionalna ekipa je radila na tome. Nismo probili overtime, uradili smo to za 8 sati ko carevi. Bili smo upregnuti i spremni da ispucamo to. Mislim, hteo da outshadowujem, ali okej. Ovako. Ostaje poslednji takmičar, je li tako? Poslednji takmičar, ko je to? Poslednji, kako poslednji, a onda je Ana je. Ne razumem. Znači, sada ćemo gledati kako se Amna pripremala i želimo da vidimo šta je to poslednji takmičar pripremio za nas da pokida Amna. Idemo! Oderi ga, Amnice. Kad sam razmišljala o prijavljivanju na IVJ, stavila sam odmah i najgori scenarij u glavu i najbolji scenarij u glavu. I najbolji se dešava. Hola! Pa zastavi! Dobro, ba nima to što... Skromni. To je sjajno. Naš skromni. Oh, skromni. Jesi, bre. Kako si? Jesi spremna? Pa, jesam. Đole, ja smo zajedno pisali tekst, bila sam upućena u sve što se dešava, davala sam savjete, naravno slušala i mislim da je ovo za sve nas u timu bio jedan veliki izazov i da smo stvarno briljirali svi do jedno. Gdje me povedeš, tu ću da osvanem ja. Poenta pjesme je da treba uživati u onome što se dešava danas i sad, da nas uživaj, sutra će biti bolje i to je to. Ja sam kao gram, a puknem kao grom. Ne valja ovaj take, izvini Đole. Činjenica da se držim na prvom mjestu zato što je publika zadnje 4 nedelje glasao za mene kao prvu, to je
nema većeg dara. Zaista nema većeg dara. I naravno da mi je pomogao što mnogo. I još mi pomaže, još uvijek mi pomaže. I ne znam dok će, iskreno. Snimam spot trenutno. I još uvijek ne mogu da svarim da je ovdje kao 100.000 ljudi, bukvalno, koji su došli samo meni da pomognu i ono, prezahvalan sam, prelijepo mi je, mislim, ne mogu ništa drugo doći, vam se im sreći, je stvarno, jel čekam da vidite, jao, brutalno je, jao. Imamo čak i malo gosta, kad su me pitali ko je, imam li neko muško sa sobom tu da interaktujem, vidjet ćete, stay tuned. 12 sati sam sjedla, plela ovo, tj. Dok su mi pleli ovo, utrnulo je sve u meni, apsolutno, onda nisam mogla spavam zbog toga. Ustaješ u 6-7 ujutru da bi stigao na termin za nokte, za ten, za ovo, za ono, dogovaraš minku, pa se dolazi ranije na snimanje i tako dalje i tako bliže. Ne mogu da se žalim, sve bi bilo sjajno i možeš milion puta, hvala. Sad se spremamo za sljedeću scenu, idemo na neki malo luđi look, jedva čekam to da vidim i da se to desi i da snimamo dalje jer za sad tako sjajno ide. Ženje očekujem da ljudi čuju pjesmu, da uzmiju džuskaju, skinu pritisak sa sebe, vjeruju u budućnost, da će sve biti bolje i da život može da se okrene ovako, a ja sam živ primjer toga. Ko vam je favorit u iDJ show? Mi smo sponzori, ne smemo da imamo favorite. Slažem se, to bi bilo šokantno, amaterski i neprofesionalno. Mhm, da, da. Dobroveče, Avna, posljednja takmičarka za večeras i posljednja koja predstavlja svoju, svoj spot i svoju pesmu. Kako si? Kako mogu da budem? ispratila sam sve što se drugima desilo, jer ja posljednja gledam svoj spot i kako zbog njihovih emocija, kako zbog mojih utisaka na njihove projekte sa ovaj rad, predivno se osjećam i sam se nadam da neću plakati. Ti si isplakala za sve druge, pa sad... Valjda nemam više suza da... Valjda. A dobro, svakako su to radosnice. A i pjesma je lagana i vesela i voljela bih da ono, nam date neki dobar vibe. I onako nije još uvijek kraj, tek sljedeće nedelje. Da, jedno čekamo svi. Zapravo ne čekamo kraja, jedno čekamo finale. Bukvalno si u depresiji zato što je za nje. Jesam, nemoj sad da otkrivaš to. Zanima me kako si ti zadovoljna svojim učešćem. Definitivno si jedan od favorita. Kako gledaš na to? Kako sam zadovoljna svojim učešćem? Mislim da nikad neće postojati neki performans od ovom show za koji neću reći voljela bi da sam to drugače odradila ili to da bi promijenila i tako dalje. Ali sve se desilo s razlogom i zadovoljna sam. Naravno da sam zadovoljna. Kako? Pored dolike podrške i sa strane publike i sa strane ljudi koji su došli tu da nam svima kao začnu s nama ovu karijeru našu što si toliko priželjkujemo, kako da se osjećam nego zadovoljno. Mm-hmm. Tako da vrlo jesam. Voljela bi da sam još bolje mogla. I da, to je to. Da li, rekla si mi jednom prilikom da si svakako od starta želala da Relja bude tvoj coach. Zanima me da li je on ispunio u potpunosti tvoje očekivanja. Ja znam da ćeš ti sada reći da jeste sve to, ali da li si zamišljala eto, da će to biti ovako? Nije on ispunio, on je nadmašio. Mm-hmm. Ali to ne kažem kao kliše. Zaista svi ljudi koji su učestvovali u ovom projektu su nadmašili moje očekivanja. Bila sam ranije u takmičenjima i znala sam kako to može u suštini uvijek izgleda. Ovdje je totalno neka druga priča. I htjeli, ne htjeli, ljudi iz produkcije su ovdje takvi da ne mogu da se ne vežu za nas. Istina. I onda i oni vjerujem da su dali više nego što su planirali da daju i srce, i duše, i emocija, i svađanja, i svega. Tako da nadmašio je moje očekivanja i jako sam sreća što mi se obistinila ta želja da budem u njegovom timu. Relja, neću krenuti od tebe. Ostavit ću te za kraj. Iako verujem da si negdje spreman da sada sve kažeš, ali želim da za kraj ti prokomentarišiš Amnu. Krenut ću od Darka. Darko, kako se vama dopada Amna tokom ovog takmičenja? Da li je ona postavila možda i neke standarde u ovom takmičenju što se mnogih stvari tiče i generalno vaš utisak? Pa, iskreno, ona je iz početka bila kao favorit i to se dokazalo. Mislim, vodi na tabeli, ne znam da li će neko stići, nije to ni bitno realno. Zna i ona da pobjeda je posle šova, nije na samom šova. I nadam se da će da produži da radi kao što je radila u tog šova. Bilo je par pesama koje stvarno me oduševila, onaj nastup... sa Emelom to je bilo stvarno fantazija, jedno vrhunski nastup i
ona je standardno dobra, mislim, pazite, sad nešto biram, neki nastup, stvarno je teško da odabereš i moram da kažem da sam ja opet sigurno i Relja video spot, fantastičan spot. Stvarno su uradili, ono je... Teodora, šta da ti radim? Što ni strašno da mislim Teodora? Obzir, stvarno, ljudi, nije fair, makar to nemojte da napomenete. Svaka je čast što je izdržala, svaka je čast. Mislim, ja nisam izdržao, stvarno moram sam da vidim, pošto stvarno izgledaš fantastično na spotu, pozadina, ne znam gde je to snimano, ali stvarno je izgleda kao što treba. Opet ja moram da pohvalim My DJ Show, pošto si sad zadnja i moram da kažem da su se stvarno potrudili da prvo mi napravimo kompletno top pesme, da se trudimo za vas. Mislim da oni nisu planirali da ćemo mi se toliko da se trudimo za vas, pošto vi ste se, mi smo se vezali za svih 15 ljudi, ne kandidata. Već sad niste kandidati, sad ste i autori, sad ste i tekstopisti, a pred svega pevači i izvođači koji tek sledi ono najbolje. Znam da tebi sledi to najbolje i tek sledi i kad pogledaš video vidjet ćeš o čemu pričam jer stvarno izgleda fantastično. Hvala. Teodora, ti si sledeća osim što i ovaj spot nismo videle, pa ne možemo sad ovako da komentarišemo. Nas tri se solidarišemo. Pa da, to nam je ostalo. Kako se tebi dopada Amna? Pa Amna je kupila publiku. Definitivno ima to nešto zašto se i publika vezala. Mislim, sad sam se dotakla publike, ako si pitala šta ja negde mislim, ali svi mi negde pratimo kako i publika reaguje na njih. Ona je beskrajno talentovana devojka koja je ovo takmičenje iskoristila na stvarno najbolji mogući način. Mislim da je ona jasno znala gde dolazi i kako će se predstaviti. Ona je bila čvrsto sigurna da ovde mora da da svoj maksimum i da je ovo njena prilika i šansa. Zbog čega mi je drago, jer mislim da svi vi treba da budete svesni kakvu ste priliku dobili. Drago mi je što si u svakoj epizodi, emisiji dala novu Amnu. Iako ja volim tvoj vokal, ja volim ono kako ti vladaš scenom. Zaista mislim da si super u tome i da ti tako treba da se predstaviš, jer imaš odličan fazon igrače, kako radiš sa njima, tvoj koreografski deo, mislim da si to ti i stvarno ne vidim razlog da ti to sve celu sebe ne iskoristiš i pokažeš kada se sve ovo završi. Ja ne sumnjam, stvarno ne sumnjam, jer mislim da si izuzetno inteligentna devojka, talentovana i da ćeš ti, da tvoje vreme tek dolazi, ali na kraju dana, znaš kako čovek poseduje sve to, ali kako onaj gore kaže. U ovom takmičenju je on tebe za negde izdvojio, to je tako trebalo da bude i nemoj uopšte da razmišljaš. Prosto nekome se u datom trenutku kockice poklope, tebi definitivno jesu i ja želim samo da se to i nastavi nakon takmičenja. I Relja, za kraj. Oj, ne mogu da ga gledam. Zašto? Pa ti i ja smo se toliko ispričali. Pa znaš kako, nije sreća nešto što samo po sebi dođe. U tom smislu, Amna je tu sreću koju ljudi osjećaju da ona ima, kao da je trenutno pod nekom srećom zvezdom, i te kako zaslužila. Ne, to se slažem, izvini što te prekidam. Ne važem se na to što si rekla, nego generalno postoje ta vrsta komentara kako je ona, eto, pod nekom srećnom zvezdom. Ona je devojka koja od kad zna za sebe se bavi muzikom, ima jedan cilj da radi muziku i da se bavi njom ceo život. I to je ono što je kod nje najdivnije. Ona, ako sam rekao da je Stefan jednako emocija, Amna je jednako muzika. I za Amnu sam znao od početka da kakav god bio njen plasman, ona će muziku raditi do... File malo. Do kraja života. I u studiju nam je svima bilo vrlo lepo da radimo s njom, zato što je autor. I samo jedna stvar koju hoću kažem za pesmu. Ona je prvo mislila da treba da uradimo nešto što se naziva banger. I mi smo krenuli u tom pravcu.
A onda je posle par dana shvatila da možda ipak treba prati ono što je njena duša, njeno biće i da uradi pesmu kakvo, koja se ovde ne smatra komercijalnom, da uradi zvuk koji ovde niko ne radi. Ja sam rekao, ko ako ne ti, kad ako ne sad. Ajde da rizikujemo i pesma je super, pesma je mega, pesma je nešto novo, sveže i ona je to donela na neverovatan način. Ja se samo nadam da je ovo trenutak kad će kao naša zemlja da prihvati taj žanar i da će Amna to da donese. Hvala. Amna, jel si spremna da vidiš spot? Ko zapeta puška danice. Hoćemo? Da. Evo i tebi ću dati šansu da ti sama najaviš svoj spot i svoju pesmu. Mislim da je Relja napravio lep uvod. A ona kamera je tvoja. Izvoli. I jedno čekamo. Sad ćemo da gledamo posljednji spot i posljednju pjesmu koju su mi kao kandidati IDJ Show ovdje dobili i napravili. I nadam se da ćete biti lagani, uživati i igrati uz. Gdje me povedeš, tu ću da ostanem. Gdje me odvedeš, tu ću da osvanem ja. Ja sam kao gram, a puknem kao grom. Ja sam kao dlan, kad padeš mi na dno. Što se uvijek pitaš da može bolje? Sreća mi je sve što sam sanjala. Neka voli crno, ja hoću boje. Volim što sam lagana. I ne pitaj, znamo svi da može bolje. Možda ti je samo takav dan. Vrijeme leti brzo, doći će i tvoje. Pusti ovu noć da bude lagana. Šta li je to u nama? Pija me kao nikad do sada. Nek se poliva, samo neka pole da se poliva. Sa nama, ne govori se uvijek samo u snama. Tako lagana. A ja hodam konstantno kroz taj život ko lavica. Meni ne treba zlato ako živim u lancima. Zato ne pitaj zašto, ne pitaj gde je granica. Znam kad igram se s vatrom, treba mi samo varnica. Kone me to doziva, da li je to samo potreba od vina. Dobro sam vas vidjela, ne nije vas sakrila sova dima. Ja sam kao gram, a puknem kao grom. Ja sam kao dlan, kad padeš mi na dno. Što se uvijek pitaš da može bolje? Sreća mi je sve što sam sanjala. Neka voli crno, ja hoću boje. Volim što sam lagana. I ne pitaj, znamo svi da može bolje. Možda ti je samo takav dan. Vrijeme leti brzo, doći će i tvoje. Pusti ovu noć da bude lagana. Šta li je to u nama? Pija me kao nikad do sada. Poliva, samo neka pole da se poliva. Sa nama, ne govori se uvijek samo u snama. Tako lagana. Jako, jako cool. Šta ti kažeš, mačko? Kako ti se čini spot? Kako se tebi čini? Vidjela. Znači, baš dobro. Oduševljena sam. Mislim, i ja kao neko ko je control freak, izvinite što ne mogu vas gledam, i stvarno se trudim da barem ispričam i da ne plačem. Ne mogu da se vidim. Pa ću kasnije. Ja kao neko ko je kompletan control freak, već to sve moram ja umiješati svoje prste u sve, da ja tu znam kako što ide. Takav sam gut feeling imala da samo pustim. Čak i kad me šminkala Jovana, pozdrav za Jovanu isto, kad me šminkala, to je bio prvi put da ne gledam kako me neko šminka, nemam u glavu, nego čekam da završi, to je to. Tako sam sve vrijeme za to snimanje. Petar, Marijan, Sanja, koja je organizatorka, Tonija koja me slikala, svi i ljudi iz Bože, Tuhotvor Stage, koji su došli da me podrže, moji plesači s kojim plešem zadnjih 6-7 godina, 200 ljudi dođe na set da radi... Zato što vjeruje u nešto što se tebi dešava, što ti praviš, što ti želiš da praviš. I onda dođe, ovo se desi. Wow. Ja sam oduševljena stvarno. Relja, tvoji utisci i spota i svega ovoga, cijele ove njene emocije. Kako se tebi ovako sad sve ovo čini? Došli smo poslednji kandidat, Amna, njen spot, njena pesma, svi smo uživali, ja sam to primetila. I ti šta kažeš?
Pa, zamno sam stvarno rekao do sada sve što mislim i mislim da je vrlo hrabro što se odlučila da radimo ovu pesmu i da je ova pesma nešto što je prezentuje na kraju ovog takmičenja. Mislim, ja za sve njih bih mogao jako puno da govorim, jako puno sam govorio. Nekad sam se i nekim ciframa služio da malo podgrejem vatru. Jedno čekam i to da se obistini. Kako se zove, ali sam to i mislio. Ja duboko verujem u to da će ona, da je ovo početak jedne velike karijere i nemam sumnju. Malo pre je rekla da je control freak kada je posao u pitanju. Da li je to nekada smetalo u studiju? Iskrena? Vidi, Ivke i Đole trpe mene već 12 godina i sad im se pojavila osoba koja ima neke slične karakteristike kao ja, pa eto, može ona da kaže kako je. Šta ti kažeš, Šamna? Ja sam se kroz ove, ja, samo da se uljudim, ja se izvinjam. Ispravi se. To. Pardon. Ja sam kroz ove emisije toliko se zahvaljivala i ne mogu da prestanem. Mislim, svi se zahvaljujem jer stvarno i ja smo zahvalni. I ja sam posljednja naš četvoro koji smo u timu kod Relje. Opet moram da se zahvalim Ćole Tivketu. Stvarno to je što je Lora se rekla. Nikad nismo bili gladni, žedni. Pored toga tužni, a vidite koliko plačem. Znači, nikad mi nisu dali da imam sekund nekog nepotrebnog pritiska, sekund nekog nepotrebne nesigurnosti, da ne vjerujem u sebe, da bilo kakav doubt imam vezano za išto što planiram u životu i što želim. Uvijek sam se osjećala toliko sigurno i vidim da iskreno vjeruju. To nije kao super, sve će biti okej, nego stvarno argumentovano te brane od samog sebe, da sam sebe ne sabotiraš. I mislim da je to toliko bitna stvar i toliko rijetka stvar koju stvarno ne može da se nađe kod mnogo ljudi. O Reli uopšte neću da pričam. Noćima do 4-5 ujutru, jesi li dobro, šta ti je, razgovaraj, pričaj. Znači, čovjek ima dvoje svoje djece, ženu i porodicu i opet dođe u 4 ujutru i brine se kako smo mi. Kako smo mi u 4 ujutru prije snimanja, ne znam ja čega. Da li smo bolesni, da li padamo unesvijest i tako dalje. A u studiju, zaista, što se tiče kreative, prezahvalna sam Ćole Tivketu što su mi dali, dali su mi slobodu, stvarno su mi vjerovali. I kad smo, kao što je Relja rekao, išli tim nekim putem bengera, bit će bengera. I oni su to i sami isto, skapirali su me na Kjeca i bili su u fazonu, ajde da zajedno vidimo, nema veze ako misliš da tekst nije gotov ili bilo šta, daj mi da vidim s čim da radimo, mi ćemo zajedno. I onda, kao, dala sam ovako, nikad nikom nisam samo tako dala ono svesku sa svojim tekstovima, pa gledaj šta ima tu, nego kao uvijek izaberem, ne, dala sam sve i bilo u fazonu, eto ti gledaj, bukvalno ono šta ti paže. I na kraju smo sjeli i bili u fazonu, tema ove pjesme je nešto što je mene inspirisalo kod svih kandidata. Voljela bi da smo ovaj tekst imali da slušamo prije svih ovih nastupa, da se iskuiramo, znamo da nije kraj svijeta sve iako napraviš neku sitnu grešku, da vjeruješ u sebe i da će kockice kata da se poklopi, da se život ovako mijenja, jer to stvarno jeste istina. I hvala im na slobodi, hvala što su vjerovali, hvala što su napravili nešto novo što nisu pravili do sada, na što nisu navikli do sada i što i sad evo ovako stoji iza mene ponosni i podignute glave. I bravo za to. Darko, kako se vama čini pesma? Je li lečni hit? Sigurno je hit, definitivno je hit. Definitivno, mislim, ja ne znam da su radili takav afrobeat pre toga, ali definitivno baš su pogodili ambijenat. Ima ono, znaš, pošto afrobeat mora da bude smooth, sve ono, znaš, kad igraš da ne igraš ovako, nego baš ja vidim, ono, ide muzika baš ovako, uživam. Mislim da realno je novi stil za Balkan. Mi smo radili, Teodora je radila sa Eminom, malo afro, i oni, ako se produži taj stil, možda je sigurno se prihvati još više na Balkanu, a ona je prava ličnost za to, tako da... Hvala. Samo napred, odlično. Teodora, tebi, možda sam da si vajbovala? Pa, da je Avnina pesma Piće, bila bi mojito. Jel da? Da, da. A da je ostalo, bila bi Teodora. Skoro. Lagana, seksi, ali se ne slažem da nije komerc, zato što Amne ima veoma komercijalni glas i ona šta god da otpeva nekako ima komerc u sebi. Ne, ja samo govorim o zvuku koji ovdje još nije došao. Aha, aha.
I negde sam i Soul Kinga navodio kao primer evropskog artista kog ja najviše volim, pa mu afro pesme nisu prošle. A Lamni će da prođe. Da, mislim, apsolutno, meni je ušla, drugi put sam je čula i kao već je znam, tako da... Ja sam prvi i odlično. Odlično. Sanjala, no bolje, volim što sam lakana. Strava, strava. Amra, svima nam se dopada, vidim da si ti zadovoljna. Prezadovoljna sam, samo hoću da vas izgrlim se. Ajde, jedan zaklik. Bravo, bravo Balecka, bravo na svemu. Bravo, bravo, odlično. Mala. Ajde. Ajde, barabu jedan. Barabu jedan. Sedi ovde sa nama još malo. To je bila naša Amna. Amna, hvala još jednom. Hvala vama, ljudi. Sjajna si tokom šova i večera si i znam da ćeš biti i u buduće. Videli ste svih 12 spotova, čuli ste svih 12 pesama. Znam da su vam sve pesme sada već ušle u uši. Obavezno, nakon ove emisije, lajkujte, šerujte, glasajte na taj način za sve vaše favorite. A sada je vreme da idemo da vidimo kako izgleda treći IDJ show vlog. To je da vidimo kako su se naši kandidati pripremali za emisije, kako su se zabavljali, tako da... Hajmo. Vreme. Jedan brief. Ne, važno. Malo kratko da objasnimo ljudima šta se dešava. Danas je Stefanu rođendan. I mi smo se svi iz IDJ-a organizirali da ga iznenadimo. I naravno on ne zna. I to je to. Uva se ga izbrifovala, brate. Stani, stani, to je to što je htjela da vam kaže. U brifu smo trebali. Pa dobro, ljudi, da saznaju šta se dešava. Izašli su pesme Erminina i Ljupkina, tako da slušajte, streamujte, lajkujte, baby, ja to ne bi... Ne, vi bi da lajkujte. Kako ste brzo uspeli da outshadowete Stefana ovako? Znači, kao je srećan rođen, izašla je moja nova pesma. Želim da... Meni je izlazi pesma sreće, ne da i Đorđu izlaži. Hoće da se s tobom valjam tu, ceo dan po krevetu. Okej, ljudi, vidimo vas, čujemo se u IDJ-u. Zauvek me zanimalo kako izgleda perspektive jednog aparata. Okej. Ja ne znam, znači prošle godine... Evo čekamo da stigne Stefana. Da, da ga iznenadimo. I evo i ova dosada, Bože. Na kameri. Stiže Stefan. Pa da, naopak se javi kad bude bilo. Pisala sam kad budiš kod dvorišta, zovim. Danas nam je divan dan, divan dan. Ma tako! Uvištio je sve kroz to sam ne morali. Ali baby, ti nisi moj princ. I nekom se drugom kasim, jednom ti reću da ti, da mi uzmeš srske suze, su ti dijamanti. Baby, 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 ja to ne bi, baby, ja to ne bi, nemoj da se ljepiš za mene. Ljubka je sretna. Ja sam prenosila. Evo je ova koja je kukala. Ja sam najsrećna.
Što je ste i sesam, jel? Sesam čike. Kakav to se to? Molite da... Ja mi moram i ovo da uzmem. Da, ja moram da uzmem. Ej, ovo ću ti uzeti i ovaj, dečka. Ti moraš prvo. Ćao ljudi, mi smo došli da izaberemo Anastasiju za finale, nešto. Da. Ljudi kradu. Mislili smo ovo. Ovo za Anastasiju za finale. Za glavu. A ovo za ove. Evo da se ja oglasim povodom izbacivanja pesme i svega. Odziv je nikad jače, reakcije su nikad bolje i hvala svima što slušate emocije i nastavite da ih slušate. Hvala vam. Danas ću da vidim spot, veoma sam uzbuđen. Malo je rizik i to što sam pisao ja i što određene stvari. Kakva je pesma i sve to, ali verujem u nju, jer ko će drugi da veruje ako neću ja. Šta me snimate? Ne znam se kao sad uzimao intervju, kao ej, čao. Moje kolege su sve super, tako da svi su, volim se sa svima, da, svi su top. Da. David najviše spava u kući. A, da. Tako se pobijemo. Onda blizanci diskvalifikovani sa kući. Davor prebio Davida. Ti si moja mala. Čekaj, da snimi koliko je visok, brate. Ja sam 1,80 m. Da. Gledaj ga, nije to zbog kose, brat. Gledaj koliki je. Nemoj Učim, pozdrav za nastavnicu muzičkog iz Treće Beogradske gimnazije Senku Fericu. Anastasija. Ako znate ovu devojku, ona je car. Baby, baby. Evo ovako ljudi, sad ćemo da igramo jedan Orbit Challenge. Vi žmurite, ja vam dam jednu žvaku i vi treba da pogodite kao koji će da bude ukus. Dobro, a šta dobija onaj koga ko pogodi? Pa naravno da poljubac. Opa, ajmo. Znači moram da pogodim. Daj mi ruku. Idemo. Ja mislim da je ovo eukaliptus. Ne. Čekaj, znam koja je ovo mi je omiljena. Peppermint. Tako je. Eto. To je to. IDJ Show. I evo nas nazad u studiju i pre nego što odemo na retrospektivu, da vas podsjetim još jednom kako se glasa u IDJ Show. Dakle, obavezno lajkujte, komentarišite, slušajte njihove pesme na YouTube-u, na Spotify-u, pratite ih na TikToku, na svim društvenim mrežama i na taj način glasate za vaše favorite. Pored toga, naravno, imate i QR kod koji se nalazi sa desne strane dok se emituju njihovi spotovi, tako da obavezno skenirajte i taj QR kod, podržite vaše favorite, a sada je vreme da idemo na retrospektivu i da se podsjetimo svih 12 spotova iz prethodne dve emisije. Baby, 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 ja to ne bi, baby, ja to ne bi, nemoj da se lijepiš za mene. Baby, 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 ja to ne bi, miriš u problemi, nemoj da se lijepiš za mene. Baby, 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 ja to ne bi, baby, ja to ne bi. Mjut na telefonu, sobi totalni mrak, danas ne javljam se nikom, niti gledam na sat, jer ti ležiš pored mene dok me ljubiš u vrat. Možda tek večeras spustimo se u grad. Nekom se drugom krasi, jedno ti ne čuda ti, da mi uzmeš ženske suze, su ti dijamanti. Nekom se drugom krasi, jedno ti ne čuda ti, da mi uzmeš ženske suze. I sada znam, ništa nije lakše slomiti od srca. Hoću da budem sa tobom, hoću da budem i to što pre. Hoću da budem sa tobom, jer ne mogu protiv sebe. Šta bi mi radio, kad bi mi se ove noći vratio? A šta bi mi radio, da bi mi se dolazak isplatio? Da li to znaš, koliko ljudi sada pričaju o nama? Koliko pričaju, da li to znaš, da ti znaš, da ovo naše previše je drama. A ti si moja mala, mala, mala. Tako mlado me opije, tako hladno me otkrije. Iako tu sam lepotice, znaš da mi je problem da ti pokažem emocije. I to znam ja najbolje, u prosjak zlato da sagrijem.
kod tvojih sam lepotice. Znaš da mi je problem, a ti pokažem emocije. Da li znaš da volim te ko ranije? Da sa noću ispred tvojega pije. Svi se čude, pitaju me šta mi je. Na duši rane nema ko da prebije. Aman, aman, hey, hey. Ja bi se samo ljubila, nikad ne bi imala vremena. Za druge stvari samo bi želala da si moj. A ti si bad boy, hot sauce. Usnama me lansira u kosmos. Na meni mleko, miša na kokos. Nemoj sad da sanaš, hoću to još. Kako te volim kad si besna, a ti kad sam grub, tjela znoje se. Ono što volim ti mi sve. Iako to je loži, nije problem. Wow, stalno zove me, neće da mi glumi prosek. Kada to tražim, baca mi se nisko dole. Yeah. Iz kraja do kraja, svoj stav ne prodajem. Od mraka do sjaja, sve drugo kupujem. Što se uvijek pitaš da može bolje? Sreće mi je sve što sam sanjala. Neka voli crno, ja hoću boje. Što sam lagana. I ne pitaj, znamo svi da može bolje. Možda ti je samo takav dan. Vreme leti brzo, doći će i tvoje. Pusti ovu noć da bude lakana. I evo, pogledali smo kako izgledaju svih 12 spotova. Kako ste vi zadovoljni, eto, nakon ove dve epizode? Teodora? Pa kao nakon ove dve epizode, ne znam da li bih komentarisala samo ove dve epizode, s obzirom da je sledeća emisija finale. I kao, ne mogu da verujem. Nemam pojma, možda bih iskoristila priliku, bit ću kratka, potrudit ću se da se ovom prilikom stvarno zahvalim produkciji što smo još jedan projekat bili zajedno. Bilo mi je naporno, neću da kažem da nije, s obzirom da i pored ovog takmičenja imam neke svoje obaveze, ali sigurna sam da bih se kajala da ovo nisam prihvatila ili bi mi bilo žao da me nisu pozvali. Zato što, kao želim da ovo slušaju takmičari i znaju da sam pre možda tri emisije ostala sama u šminkernici i kao pukle me neke emocije. I počela da plačem i kao setila se Pirane. IDJ zna o kom spotu pričam i projektu. Tako je, prvi spot koji sam ovde snimala i došla ovde na ovu scenu i isplakala se kao za sve pare, jer ne mogu da verujem da sam došla do ovde i nisam imala pojma kako ću se snaći, jer kao prvi put sam u ulozi žirija i da li ću uopšte znati da li je neko u boton ili nije i da li ću uopšte dobro savjetovati kandidate. I znam da je za sve nas ovo bila velika stvar i nešto u čemu smo prvi put zajedno. Hvala vam beskreno. Hvala mom timu koji je... Ja nisam neko ko pravi muziku, to sam već rekla, jednostavno, stvarno ne znam to da radim, nikad nisam zapravo ni probala, ali puštam ljude koji su se pokazali, barem kada je moja karijera u pitanju. Do ovde sam došla zbog njih, to su naravno Vuksan, Marko i Sandra koja se nije snimala, ali ona je tu da podrži sve što ja radim. Hvala je beskrajno. Hvala Dadi, hvala Milanu, hvala Orliću kog sam nervirala možda najviše u ovom takmičenju, ali stvarno su se svi maksimalno potrudili da budem uvek super i da uvek sijam. Stvarno što se tiče takmičara, na kraju dana svi su oni naši. Nisu samo njih četvoro, moji, svi su oni naši.
Svi su oni iza nas i ja im stvarno beskreno čestitam na svemu što su uradili za kratko vreme, zajedno sa svima nama, zajedno sa produkcijom. Bravo Relja, bravo Darko, bravo za sve koji nisu ovde, koji se ne snimaju, koji možda i nemaju Instagram, ali zaista mnogi ljudi rade na ovom projektu i stvarno bravo za sve. Darko, vaš utisak kada su spotovi u pitanju i kada su pesme u pitanju? Da, neću da se zahvalim, pošto ona je napravila najbolje zahvalno za sve ekipu, tako da definitivno mogu samo da pričam da imaju 12, a ne, mogu da kažem da je ovo sad neka nova strana Balkana, da ovih 12 izvođača su i IDJ zajedno sa nama i sa autorima primili taj izazov da napravimo neku novu scenu. Znači, mislim da se baš to događa u ovaj moment i da nismo mi ni svesni da se to događa, da oni dolaze neke nove energije, svi su mladi, svi su energični, imaju nešto što mislim da će pomalo promeniti jedan deo scene, tako da baš mi je drago što učestvujemo u ovaj show. Svih 12 pesama su fantastični, hoću da čestitam autorskim timovima, svim autorima, svima koji su radili, da su za toliko kratak period, pošto znam da sam ja radio, da sam imao baš par dana i da su oni isto imali vreme, minimalno vreme, i nekad je bolje da radiš kad imaš kratko vreme, nekad kad radiš ono dugačko, na kraju stvar ispadne kao što ne želiš. Presrećan sam, imamo 12 pesama koji će, mislim, dugačko da ostanu, da se vrte i da osveže muzičku scenu. Tako da jedva čekam da imamo novi hitova u budućnosti. Slažem se s vama, Relja. Ti? Pa, ove dve emisije, kao što sam rekao prošli put, su kruna svega što smo do sad radili i razlog zbog kog smo ovde svi došli. I kad vidimo sve ove mlade ljude koliko su srećni, ja dugo nisam bio tako ispunjen kao nakon prethodne nedelje kad sam vidio koliko su svi srećni. Sad kad vidim njih, to je prevelika radost za mene. Biću kratak, u sledećoj emisiji ću možda kažem malo više, ali mislim da se muzička industrija i tok istorije u muzičkoj industriji upravo sada menja. Ja sam sa IDJ-em od početka i uradili smo mnoge velike stvari. IDJ uradio mnoge velike stvari, ovo je možda i najveća, ali malo više ću o tome sledeći put. Ali mi je pre svega drago i mislim da svi treba da vide kako izgleda kada je nekom stalo do toga, ne da ima show, nego da neki ljudi postanu uspešni ljudi, da ostvare svoje snove, da dobiju svoje pesme, da imaju priliku se bave onim čime su želeli se baviti ceo život na najprofesionalnijem način. Hvala vam, Kočevi. Pričat ćemo sigurno više u sledećoj poslednjoj epizodi u prvoj sezoni IDJ Showa. A sada je došao jako važan trenutak, možda i najvažniji, a to je... Izbacio još nas. Da. Teodora, bilo mi je drago. Hvala vam. Darko, bilo mi je drago. Meni malo manje. Jel da idemo? Pa, sad vam kažem, možete. Došao je jako važan trenutak. Možda i najvažniji u toku ovog šova. Ja se tresim. Naime, IDJ produkcija je poslala otvoreno pismo koje ću ja večeras pročitati našim takmičarima. Kao što sam vam rekla na početku emisije, IDJ produkcija će se obratiti i to će se desiti upravo sad. Šta li se sprema? Dragi takmičari, na početku želimo da vam se zahvalimo što ste sa IDJ produkcijom ušli u projekat koji je i vama i nama bio nešto novo, neistraženo, riskantno. Za manje od 4 meseca prošli ste kao i mi velika iskušenja. Pre svega, prošli ste put koji većini izvođača traje godinama.
od anonimnosti do slave, prve pesme, spota, živih nastupa, fotografisanja, bilborda, intervjua, prisutnosti u medijima. Svaki dan. To ni jedan muzički show do sada nije pružio svojim takmičarima. Ali i mi smo od vas dobili iskustvo koje ćemo pamtiti celog života. I zahvalili smo vam na tome. Za ulazak u sve ovo trebalo je hrabrosti, snagi, upornosti, rada, talenta, odricanja i mi vam na tome čestitamo i divimo vam se. Svako od vas je za nas iz produkcije već zvezda i heroj. Pobediti svoje strahove, nesigurnosti, unutrašnje demone i izaći na binu, ogoliti se pred svetom, velika je i teška i hrabra stvar. Bilo je i suza i smeha, opuštenih i napetih situacija, nesporazuma, mirenja, ali na kraju. Svi izlazimo iz ovoga kao pobednici i kao prijatelji. Ovo je trenutak u kom bi IDJ produkcija trebalo da vam dodeli bodove za opšti utisak o pesmama, spotovima, tome kako ste se snašli u svojim ulogama do sada. Kako ste izneli sve od početka takmičenja do ovog dana. Shvatili smo umeđu vremenu da je zapravo jedini bitan sud za vaše karijere one koji će vam dati vaša publika. Ljudi koji vole da slušaju i gledaju vaše pesme, spotove i nastupe. Vaši fanovi. Uzgred i mi smo među njima. Zbog svega ovoga, IDJ produkcija je odlučila da vam ne dodeljuje bodove, već da to prepusti publici u finalu. Vaše pesme i spotovi su svuda. Neka publika do finala kaže šta misli. Pregledima, lajkovima i šerovima. Vaši dosadašnji bodovi od najmanjih do najvećih će biti pretvoreni u ocene od 1 do 12, sa kojima ulazite u finale. Na kraju finala ovim ocenama ćemo dodati ocene koje je publika dala za vaše pesme i spotove i tako ćemo za 7 dana dobiti prvog pobednika IDJ showa. Zajedno ćemo nastaviti da gradimo vaše karijere, pravimo nove pesme i spotove, ali pre svega toga želimo da budete srećni i ostvareni ljudi. Dragi koučevi, naravno da vas nismo zaboravili. Bez vas sve ovo ne bi bilo moguće, ali o tome ćemo u finalu. Ovo je bilo pismo produkcije i mislim da je sada trenutak došao da odemo do backstage-a i da vidimo njih na kratko, a i vaj vaj. Ja prvo želim da se zahvalim onima koji čuju, a ne vide, onima koji ne čuju, a ne slušaju, molim vas, možete, onima koji čuju, a vide, želim da se zahvalim onima koji... Šalim se, ljudi, stvarno smo došli do onog dela gde i ja postajem polako emotivan, a i ova isto moja ruka koja je plod ovolikog napornog rada i stvarno možemo da ne samo da smo radili emocijama ovde, nego smo radili i fizički, jel tako? A? Šta je smešno toliko? Pa ne, pozbiljno, čekajte, pa i pored svega toga došli smo do tog dela gde mi je žao, a ujedno sam i srećen jer su se ovde mnogi ljudi već ostvarili i izgradili su nešto, ali mi je žao zato što idemo sada svi jer je kraj polako šova, ali tako. Ali ja nadam se da ćemo svi ostati dobri prijatelji, nadam se da ćemo se svi družiti. Verujem u to, verujem u nas, verujem u ovu produkciju, verujem u sve ovo, ali tako. Tako da veruj i ovaj 20 šaova ovde koje sam danas zaradio. Ali nema veze, ne sme posao da trpi. Idemo da radimo dalje i ajmo da vidimo ko će da pobedi, ali tako? I na posljednjem mestu, Vajz. Dva poena ima Emel. Tri poena Anastasija. Ajde malo, dajte mi ga. Četiri poena Ermina. Pet poena Ljupka. Šest poena Đorđi. 7 poena for you. 8 poena naša draga Natali. 9 poena Lores.
10 poena Mahrina, lo lo lo, lo lo lo. 11 poena Stefan Šaj. I 12 poena Amna. A 13 poena Danica. A 14 poena Relja. Ove, idemo sada do Danice da vidimo šta to Danica ima nama lepo da poruči. Dakle, videli ste kako trenutno izgleda tabela kada su poeni pretvoreni od 1 do 12. I došli smo do kraja emisije, zato ću vas još jednom podsjetiti da pošaljete SMS fondacijama Budi human i podrži život i na taj način pomognete deci koja je pomoć potrebna. Naravno... Čini, Danice, kada smo već kod toga, ako mogu još jednom da iskoristim priliku, pošto smo na korak do toga, da Maša Artiko skupi sva sredstva koja su potrebna za njeno izlečenje, ja bih još jednom zamolio sve koji mogu da pošalju SMS 484 na 3030 da Maša pobedi. 484 na 3030. Čuli ste Relju? Bilo bi lepo da u ovom trenutku svi pošaljemo po jedan SMS, a u IDJ Showu znate kako se glasa. Već smo do sada to naučili lajkovima, šerovima, pregledima, komentarišite, zapratite ih, skenirajte QR kod, podržite vaše favorite i u sledećoj emisiji saznaćemo ko je pobednik. Pred kraj bih voljela samo da se zahvalimo i našim sponzorima, a to su FBET, SBB, Total TV, E.ON, M&M, Orbit i Coca-Cola. Vidimo se u finalu IDJ Showa. Vidimo se za 7 dana i jedva čekamo da se ponovo vidimo na ovom stage-u. Hvala vam, koučevi, za nedelju dana.